Imam 50-ak cigara za koje ja ne znam kad ću da ih zapalim. Najradije sećam doživljaje uz cigare sa dragim ljudima. Ma ne, to sam samo htio prodam, ništa. Ozbiljno dobre cigare, ozbiljno dobra zabava. Neša Zastanović koji svira. Ja bih voleo da uživam u ovome narednih 30-40 godina, da je Bože. Jer generalno ti je cigara i neki relax time, razumeš? Ne možeš da budeš ti nervozan da pušiš cigaru. Ljudi, ajde, dobrodošli, živjeli. Dobrodošli u još jedan... To je moj. Živjeli. Dobrodošli u još jedan Smoky Talk Lounge podcast. Bolje vas našli. Sad ja malo kao da budem domaćin, a Miloš bude gost. Miloš malo da bude gost. A dobro, Crni Miloše, šta ste vi to napravili kao organizaciju udruženog rada ili šta god već? Teška priča, reklo bi se. Teška priča. Ima istina. Pa inicijalno krenulo kao ideja za druženje, kao i sve ostale dobre ideje okupljene kroz cigare, Heavy Smokers, Social Club, a onda nekako i narodske imalo našu inicijativu, to sve počelo se zove Debelići, što se iz priloženog može vidjeti. Da. Debelići i Bradići. Moraš da ispuniš jedan jedini uslov, a to je da budeš heavy smoker. Ili da budeš heavy. Ja sam se provukao sa ispod 100 kila, to nam je po statutu 100 kila je minimum. A možeš uslovno da dobiješ 100? Ne, tad si imao 101. Tad sam imao, da. 101 sad ima. I možeš da budeš na uslovno. Možeš, Paja je na uslovnom, evo 4-5 godina već. Drži se. Ne, i Paja je težak, samo drugčiji. Da, drugčiji. Pa otkud ta potreba za udruživanjem? Pa da bi lakše izneli sve muke redovnog života. Šalim se, počeli da se družimo i da se okupljamo baš ovdje, da skupila nas ta priča oko duvana. Prvo Ikca koji nažalost danas sa nama nije tu iz opravdanih razloga, Bokija i mene, krenuli da sedimo dosta često zajedno i onda kroz neko vreme, mislim da je prvi sljedeći bio Dimko Dimko je bio sljedeći, da. Pa Panta i na kraju i Paja. Paja na uslovu. Paja na uslovu i dalje na uslovu. Imamo još jednog neverifikovanog člana Radenka koji nije prošao inicijaciju do kraja, ali o tome ćemo u nekoj drugoj emisiji. Dobro, a šta je vas uopšte nateralo da se upustite u istraživanje cigara kao, da kažem, sociološkog fenomena, odnosno šta će vam to u životu? Niste mogli nešto pametnije da radite? Radili smo mnogo pametne stvari u životu, pa trebalo nam malo neki... Neka ludost. Neka ludost, neki izduvni ventil, neko da se opustimo i onda srećamo se tu svi, kao ajde, uvek imamo društvo za cigaru, što se kaže, a društvo uvek dobro. I onda smo se tako svi okupili, priča, povukla svi. Jedno povuklo drugo i tako je. I evo već koliko? 4 godine, 5 godina. 6. godina. U 20. smo se sastali. Da. Bilo tu gomilo doživljaja. Pa dobro, znamo se mi iz raznoraznih mesta sa cigarama i od pre toga. Ali ja mislim da prva fotka Debelića ili pak snimak neki Debelića je nastao kad je bio ona žurka Prijatelji Partagasa u Hayatu za vreme korone. To je bio baš jedan onako lepa gala večera u sred bela dana. Da. I tad smo se iskupili prvi put. Tad samo Paja nije bio tu. Tad još nije stigao Paja. To je bilo onda 2020. 20. To je bila neka srećna vremena. Da. A ne, zanimljivo je da se... Kad sam ja došao, otvorio sam im oči i sad. Da, ali zanimljivo je da se te 20. godine koja je bila, da kažem, godina koju su nam pojeli skakavci, odnosno godina koje se ljudi nerado sećaju kao nečeg ružnog, svi mi koji smo bili u cigarama, neko smo imali neku posebnu dimenziju u toj godini. Valjda su te cigare bile uteha za sve ono što se dešava oko nas. Meni je ta 20. bila super što se tiče cigara. Tad si najviše pušilo, tad se najviše sedelo, tad smo se najviše družili. Bili smo baš okrenuti jedni prema drugima, za razliku evo sad kako je normalna situacija počelo ludilo, pa i ne vidimo se. Da, komentarisali smo se da se teže sad organizujemo za druženja i za bilo šta. To je bilo manje posla, manje svega i onda smo imali više vremena. Specifično je jer svi ljudi koji uživaju cigare imaju to nešto specifično u sebi da u intimi, svojoj intimi znaju da uživaju. Većina zna da uživa kroz neka masovna okupljanja, izlazak i tako dalje, dok nekako
pušači vole više da sam sedne, uživa i onda mislim da kroz to smo se nekako i svi, da kažem, spojili. Zato u tim danima kad si, što se kaže, morao da budeš sam sa sobom, pušačima je zapravo to i odgovaralo. Da, pa statistike kažu da je 20. u odnosu na 19. bila značajno bolja u svetskoj prodaji cigara kao i 22. u odnosu na 21. Ali verovatno je to bilo vreme koje smo posvetili sami sebi. Ali dobro, ako je već tako sami sebi, otkud sad grupisanje? Lakše. Podeliti Pa iskustvo. zanimljivije, lepše, zanimljivije, svakako. Znači grupna terapija. Pa da, Klasična grupa. Da. terapija. Dobar dan, moje ime je Zdravko Brkić i ja sam alkoholičar. U to Tako je. ime, da. Pa da, i nema nas mnogo i onda nekako ljudi se po interesovanju, mislim da i to, ta prijateljstva koje dolaze iz nekog interesovanja, nekako onda i duže traju. To su nekako zapravo i prava prijateljstva. Da. Ja mislim da se spojilo i to zapravo što niko nije imao neku ekipu s kojom puši. Recimo, ja sam počeo da pušim krajem 2019. i onda u 2020. bukvalno nisam imao s kim da pušim. Onda sam se upoznao, da kažem, sa Ikcem. Njega sam i prvog upoznao od cele ekipe, a onda kroz te neke pušačke evente i ostale. I onda je zapravo i tako, ja mislim, došlo do zbližavanja Ikca, Miloša i mene. A onda smo gledali da to proširimo, jer grupa od 3 ljudi je mala grupa i tako smo narasli na nas 6. Uvijek zanimljivo. Da. Uvijek sve glasno, uvijek sve zanimljivo, uvijek puno smenja. I šta je ono što biste vi izdvojili kao, da kažem, taj moment inicijacije? Jer znam da kod tebe, Boki, u šopu stoji onaj čuvena fotka sa klupskim prstenjem vas koji ste Heavy Smokers Club. Da, to sam dobio od njih na poklon kad sam otvorio šop, a zapravo je ideja bila kao inicijacija neka gde zapravo novi član treba da nese neke cigare i da svi zajedno sedimo, pušimo, da se smejemo i time je onda, kažem, iniciran u Debelić ili Heavy Smoker. Da vidimo da li nam njegova energija odgovara društvu i tako dalje. Da. Ako s čovjekom možda popušiš cigaru u dobrom raspoloženju, onda je definitivno za to da bude deo bratstva. Tako je. Mi smo definitivno kao ekipa i kao grupa onako svi i otvoreni, i nasmejani, i puno je tu šale. Rekao bih ja ponekad i previše. I puno je tu smeha, ponekad i previše i tako dalje, ali se dešavalo se i da sedimo i da bukvalno uživamo u momentu i da ćutimo, tako da ima i tih momenata. Nisu česti, ali ih ima. Doduše, po mom nekom iskustvu, taj moment kad imaš s kim da ćutiš uz cigaru, ne može se meri ni sa jednom pričom koja se stalno nadovezuje jedna na drugu, nego taj trenutak ćutanja je nešto što se pamti. Šta inicira to ćutanje? Moment spoznaje koliko ti u tom trenutku sve to što si sebi priredio odgovara i prija. To može da bude nama za neko dobro druženje, nas 5, 6, ne treba da to bude neka najskuplja cigara na svetu, ne treba da bude bilo šta, da ne kažem preskupo i premium, to može bude sasvim najobičnija priča. Cigare i čaša vode su i više nego dovoljne da bi u pravom društvu, da bi taj moment bio ispunjen kako treba. Masu puta se evo i ovde desilo da to ipak bude samo jedna obična cigara i čaša vode, ništa više. Ono što sam ja uspeo za sve ove godine, koliko sam i uživalac i u poslu, svi češće pričamo o cigari i čaši vode nego o cigari i nekom određenom viskiju, rumu, čaši nečega, nego ta voda nekako stalno se provlači kao fenomen toga da je to najbolje uparivanje sa cigarom. Koliko je to po vama istina ili ne? A znamo da nije da... Istina je i tekako. Ja po tome iskreno merim dobru cigaru. Sećam se čak pre par godina kad sam prvi put upoznao našeg svih nas zajedničkog drugara Hrvoja, on je pričao kako D4 može da popuši, Partagas D4 može da popuši u kolima, bez čaše vode, bez ičega. To znači da nema dalje. Ako ne treba ni čaša vode, onda nema dalje. I tako i ja merim cigaru. Znači cigaru za koju mi ne treba ništa da je suplementiram sa kafom, pićem, bilo čime osim sa vodom, to je onda znači top cigara za mene. Što ne znači da je za nekog drugog, ali da kažem za mene na individualnom nivou to bi bilo to. Ali je li ima nešto drugo što bi možda moglo da doprinese tome da ta čaša vode i ta cigara bude još bolji doživljaj? Pa
Kako pa da? Pa društvo. Društvo s kojim sediš. Mora postoji ekipa, mora postoji. Da. Da. Znači, opet se Društvo s vraćamo kojim to na sam, da. magični, na magični moment Svetog Trojstva. Dobra cigara, dobro piće i dobro društvo. Tako je. I onda otkriješ i da voda može bude dobro piće. Teško za neke da prihvate kao činjenicu. Da. Ljudi su socijalna bića, tako. Dobro, sve zavisi, mislim, svi na kraju dana uživaju duvan i cigare kroz neke svoje rituale i tako dalje. Pa ja jako često volim da zapali cigaru uz pivo. Jako često volim da zapali cigaru uz ajde kažemo, jače alkohole. Boki već opet ima neke svoje rituale o kojima će sad uskoro da krene da priča. On Poslednje vreme kakao. izmišlja neke nove momente. Jednog meseca ga fascinira port, pa ga onda sljedećeg meseca fascinira rum, pa se onda vrati na kakao, kao na primjer sad čovjek samo o kakao priča. Ali to je sasvim u redu. Čovjek upoznaje prvo sebe, pa onda druge. Koliko imaš različitih vrsta kakao kući? Pa ne, pa imam jedno 7-8 vrste. Sve što ima na tržištu se nađe, ali 2-3 mi odgovaraju. Kao realno i svaka kuća u Srbiji, mislim. Da, nemaš 7 vrsta kakao. To nema 7 vrsta kakao u kući, to nije Nije domaćinska domaćinska kuća. kuća. Tako je. 5 domaćih On je rakija. odrastao na kakao, tako reći. Da. Pa vidi se. Kao mali upao u bure kakao. U vidu čokolade, ali dobro. Pa dobro, sve je to kakao na kraju. Tako je, pa da. To. A ti si se vratio korenima, zapravo kakao je krenuo kao božanski napitak, tako da ti se sad vraćaš korenima, ispravno. Milan pak voli malo jače alkohole, zavisi u kom momentu, u kom volumenu i sve ostalo, ali opet. Da. A dobro, ali da se razumemo, ti jači alkoholi samo su pitanje trenutka i okruženja. Ja se rado sećam trenutaka pravilnog servisa Lagavulina 16 godina na događaju u Čačku, gde je Milan insistirao da se pije na tradicionalan način iz boce. Ne znam šta je više Zar nismo rekli da nećemo Čačku? fasciniralo njegov doživljaj Čačka ili pak tvoj pristanak da to radiš tradicionalnom metodom, što bi se reklo. To je, na primjer, sve nas koji tebe poznajemo neki druživenski period, baš onako bilo wow. Da, mogli bi sve nađemo fotku iz Čačka. Ne bi mogli da nađemo fotku iz Čačka. Neka pusti fotke iz Čačka. Obrisali smo sve te fotke. Nismo, imam ja. Ne, ali vidi, znaš šta je najvažnije? Najvažnije je što ti u tim trenucima se ponašaš kako taj trenutak te čini srećnim. A koliko košta ljudska sreća? A to je zapravo ozbiljan iskorak da neko inicira da se u sredini kao što je Čačak napravi varijanta Belge Smoky vikenda, odnosno manjeg oblika toga. Tako da svi se potrudili da urade najbolje što mogu i što žele i što umeju. Milan došao kompletno obučen kako valja za takav jedan događaj u Čačku, u kiltu, tradicionalnom sa bocom, Ali da se razumemo, viskija. to je potpuno ispravno. U Čačku muškarac koji ne nosi suknju nije dovoljno muškarac. Tako je. Kao što u Beogradu. Svi u Čačku umiju da nose pantalone, to mogu svi. Pa, To smo utvrdili. Lako za pantalonu, bre, nego nositi suknju u Čačku. I da Iznesi te ne to. oteraju. Iznesi to. Iznesi, da. Dostojanstveno. Nego. I unesi, iznesi. I ja moram da priznam da je meni tad bila fascinantna vaša kompaktnost na tom događaju. Znači, vi ste bukvalno bili jedini klub tamo. Bilo iz nas, iz nekih drugih klubova, nazovi to tako, ali nas nije bilo. I mi smo nešto sedeli za različitim stolovima. A vi ste bili kompaktna ekipa za jednim stolom, uzeli muziku pod svoje i to je to. Imali jasno podeljene definisane uloge. Pavle se bavio muzikom, ja sam se bavio servisom pića i tako dalje. Pusti sad priču. Da, rekli smo da nećemo, zaboravio se skroz da nećemo. Da, rekli smo nećemo. Nećemo pan. Aj kad smo kod cigara, Novi Svet ili Kuba? Kuba. Uvek. Brate. Ali i Kuba, Novi Svet. Ali Kuba Ali i Novi Svet... Kad nema Kuba i Novi Svet, da. I okej. Ne. Kuba je neki standard, ali ja lično volim što cigare pružaju tu raznolikost i ja volim da probam Novi Svet i na mesečnom nivou daleko više Novog Sveta pobušim nego Kuba. Dok ne budeš bio milioner. Mislim da nije ni stvar toga. Naprimjer, ja sam veliku sreću našao u cigarama. Na svom nekom ličnom personalnom nivou, koje ne moramo mnogo da ulazimo u to, ali po meni, ono što se kaže, svaki muškarac treba da ima taj neki svoj izduvni ventil. U mom slučaju, taj izduvni ventil može i da traje 20 minuta, pola sata, kroz neku vrlo malu cigaru, ali je meni to tih 20 minuta sve na svetu. I nekako shvatio sam da, ne znam, ljudi iz Evrope
preferiraju više kubanske cigare, jer su nekako... Još evropsko tržište tako je. Tako poraslo je, na- i stara Nastalo je, da. Jugoslavija, sve je bilo. Dok, na primjer, ako gledate podcast u Americi, ima ljudi koji bi uvek radi izabrali Opus X nego bilo koju Kubu. Dobro, danas se I on stoji iza toga, čovjek, u Beogradu stoji iza se svog manje mišljenja. ili više Nije deli probao dovoljno oprečno dobrih mišljenje. Kubanaca. Mislim da danas i Ima i kod toga. nas imaš situaciju da postoje ljudi koji su isključivo old school Kuba, ništa, nikad drugo. S druge strane, postoji brdo ljudi koji godinama i godinama uživaju duvan i odjednom su napravili To shift je malo ka novom kulturološko svetu. pitanje, da. Ka novom svetu idu. Što se mene tiče, mislim da su obe stvari jako dobre, zavisi od momenta do momenta i tako dalje. Jako mi je drago, meni lično, što se celo tržište diže i raste, zahvaljujući svim ljudima koji se bave uvozom duvana u Srbiju i koji šire tu celu priču i kulturu, jer mislim ti da poenta je probati. Probaš, vidiš, dopadne se, ne dopadne se. Na kraju dana zaista... To je kao ona priča o kolačima, čokoladni ili voćni, znaš, ne treba biti striktan. Pitanje je samo Čokoladni, šta ti treba. to je laganija. To je laganije. Ok, Ne voćnjak razumem bez zašto banana. poredimo te dve stvari. Znate, zna se da je čokoladni. Da. Što tako ljudi? Kao bre one voćne kombinacije. A voće i čokolada? Voće se i jeda. Da, eto, može voće kad je čokolada. Da, hoće kad Znači, je u principu može cigara koja je sa kubanskim duvanom, ali da je pravljena na novom svetu. Pa do duše i toga ima. Mnogo toga se sada kultiviše od kubanskog semena, tako da tu Kubu ne možemo da obrišemo. Ali znači, ravnopravno prihvatate svet i novi i, da kažem, stari svet, odnosno Kubu, ili ima sad nekih favorita koji bi mogli možda se nositi sa Kubancima? Pa, Ima ravnopravno ne baš, ali Ima Pusti ti ravnopravno, ravnopravno nikad nije Znaš, bilo. a? uvek je dosta Kuba tu. novog sveta koji itekako mogu da se nose sa Kubancima. Ali to je opet ko šta više prefera. Ali dobro, i novi ljudi svet dosta jednostavno. proširi sad i mi imamo tu sad u Srbiji dosta mnogo da probamo do novog sveta. Naš ranije je bilo dosta ograničena ponuda. Do juče nije bilo Pušili- ničega, Da, da se ne tako je. lažemo. Mi Do neki juče pa, si mi baš neki bilo godine pamtimo da imao nikad si- nije bilo gotovo ničega. Tako Ono je, što šta je si bilo, imao? bilo je Davidov bojažljivo. Kamačo i... i Davidov Feneke. I... Pa bio Davidov Davidov Olivan, i to je bilo Camacho, nešto. znaš. Ali opet, s je druge bilo- strane, gledano tako, ti pre 6, 7, 8 godina nisi imao gdje da zapališ cigaru u gradu. Da. Danas to već puno drugačije i mnogo zastupljenije i mnogo normalnije i prihvatljivije. Mislim, imaš i brdo šopova koji se otvaraju, što je odlično, što širi kulturu, širi celu priču. Bokijev šop je jedan od njih, naravno. Ali ta dostupnost je u stvari ono što je ključna stvar. Slažem se. Jer ja stalno iznosim statistiku koja kaže da Madrid ima 7 specijalizovanih šopova Beograd koji ima prodaju 17. samo cigare, a u Beogradu Beograd ih ima ima 17. I šta je bitno? Po svetu cigar shop u stvari nije cigar shop, nego je prodavnica gdje se prodaju i žvake i sladoled i cigare i cigarete i sve ostalo. A kod nas je nekako malo strožije to. Cigar shopovi su stvarno cigar shopovi. Bude tu možda još nešto nekog duvana, ali Dobro, ali opet imaš i drugu situaciju gdje Boki će to da najbolje nam podeli kroz svoj šop. To on prodaje i parfeme, i čokolade, i alkoholna pića i tako dalje, da to sve sveće. što Pa mi je ne, bilo dobro, to je sve što fascinantno. ide uz cigaru zapravo. Da, Sveća postoji služi poveznica. da može kući da zapali sveću dok puši, da se recimo žena ne žali ili da ublaži taj dim. Parfemi su, sve parfeme što imamo su sa notama tabaka. Što zapravo pušači vole te, da kažemo, note i onda smo im pružili mogućnost da na da jednom se mjestu razumemo, kupi to. tradicionalno su muški parfemi uvijek imali tu aromu duvana u nekom Kedrovine, obliku da. ili kedrovine, dok nisu počeli da parfemi mirišu na citrusne plodove, a da budu muški. Što je u redu, poštujem. Zapravo po Evropi dosta sada cigar shopova prodaje vejpove. Ali to je. nisu ni cigar shopovi, to su To su tabako, tako nešto, je, trafike, trafike, Ali to je sad puno tih vejpova, dok ovo je totalno neka Ali ne bijate vejpove u... prirodna priča. Znaš, malo mi čudno to, znaš, ono kao da si muškarčina koji puši nešto što miriše na Dinju. dinju, recimo. Dinju i lubenicu. Da. Da, Znaš šta pravi muškarci držu rukama i šta piju, lagavulin i cigaru. Da, lagavulin isključivo slaš. Pa dobro, mora se... Standardi su stvar koja nas izdvaja od... Ok, ali imate neki, da kažem, ok, složili smo se voda, to kafa, kakao, čaj, biljni napici, sve u redu. Šta je omiljeni izbor uz cigaru? A da nije voda? Rum i uvek rum. Viski. Meni rum isto, onako, on mi baš leži u cigaru najviše. Guinness. Guinness, jedan Guinness i kroz tačno. jedan. I
Da, Guinness i neka ostala piva. Guinness 1/1. No, Guinness nije pivo, Guinness je... Guinness nije pivo, Guinness je melem za Ja dušu, znam ali... definiciju da je Guinness šampanjac među pivima. Tako je. Ali moram to, što se kaže, treba dati kredit onome ko zaslužuje. Kad smo počeli ono petkom penošavci i cigare, to je bilo baš, što se kaže, što bi rekli mladi, stane pored mindfuck. Gde bukvalno ono, to mi je bilo, na primjer, ja nikad nisam pio penošavce, nisam nešto ni podnosio, koliko god da me žena terala, nisam mogao. Ali to je stvarno bilo otkrovenje. Pa dobro, dešava se. Dimko, tvoj favorit? Viski, koktejli na baza viskija. Dobro. Da. Kokteli su druga stvar posle ruma, kod mene. Da. Pogotovo Negroni, Boulevardier, Old Fashion. Oni su jako osetljivi. To mi je Zdravko inače otkrio. I onda ne mogu da piju ta muška pića, nepci mi jako osetljivo. Da. I onda piju ta slatka. Morate se promešati. Tako je, mora malo da... Ti mehurići nije to dovoljno mačo. Tako je. Da se ublaži. To je kad ono, znaš... Znam, ali druže, ako piješ u 8 ujutru u hotelu Negroni, onda si alkos, a ako piješ penušavac, onda si čovek od stila. Da. Mislim, svejedno si alkoholičan, ali to A ja drugačije 8 ujutru gledaju. Ne, u popijem samo 8 ujutru espresso. pijem kakao, ne pijem to. A da, zaboravio sam. Mislim, kad dođem na Bokijeve godine, možda ću ja prebacim na kakao, ali trenutno Dobro, na kad budemo imali espresso. 70 Dok svi, sam, onda ćemo dok piti sam kakao. mlad, ja ću da pijem šta mi se pije. Da. Ispravno. A recite mi, koliko je taj svet cigara koji ste osvojili, ušli u njega i tako dalje, koliko ste bili spremni da to delite sa nekim drugim ljudima koji nisu unutra? Dođe neki, da kažemo ono, nikad nije zapalio cigaru, a dobro, Paju ste primili zato što čovjek bre disciplinovan sportista, to cigare može, daj sve. Pa vidi, moraš ti da pokažeš neku vrstu interesovanja, odnosno želje da nešto naučiš, mislim, bilo šta i šta god u životu. Sa druge strane, svi cigar lounge-ovi i slična mesta na planeti su jako friendly, jako normalni. Ti gdje god da odeš, u velikoj većini tih mesta možeš da sedneš sam, da zapališ cigaru, neko će ti se javiti ili možda uđeš u priču sa nekim ako to želiš. Ako želiš da sediš sam i da uživaš svoje cigare, čitaš mailove, pišeš poruke, to je isto skroz okej. Ali će mnogo mesta da bude mnogo otvorenije nego što ljudi zapravo misle. I onda imaš priliku da upoznaš brdo nekih ljudi, da ti prođu kroz taj tvoj deo, segment života, sa nekima ostaneš u kontaktu, sa neke voliš, neke jednostavno ti ne prijaju, to što je skroz okej. Tu je prirodna selekcija, tu je Darwin 1/1. A Boki, ti si prilično aktivan na društvenim mrežama sa tvojim, da kažem, prijateljskim pristupom da ljudima približiš cigare. Koliko to realno može da utiče na posao koji se ti baviš? Pa mislim da utiče, da. Zapravo što dosta ljudi recimo puši cigarete ili neke cigarilose, a onda kroz tu neku priču im dajemo do znanja da treba da probaju i cigare, koje zapravo ljudi često misle da su cigare skupe. Naravno, ima i skupih, ali ima i onih koji su skroz ok cena, da kažem tako. Tako da je to imalo dosta efekta. I ja mislim da smo mi kroz shop bar jedno 20 ljudi sa cigarilosa prebacili na cigare. Kad si već spomenuo cigarilose, koliko su cigarilosi, da kažem, popularni u Srbiji? Ja moram da priznam da ja u mom okruženju nema mnogo ljudi koji su ljubitelji cigarilosa, ali dobro, ja spadam u stariju gardu i nekako mi smo neki analogni tipovi, nismo podložni digitalnom vremenu. Koliko su uopšte cigarilosi popularni u zemlji Srbiji kao alternativa za cigarete, a opet korak bliže cigarama? Pa mislim da su dosta popularni, nego jednostavno ljudi možda još uvijek ne priđu na cigare, jer im ipak za cigaru treba više vremena nego za cigarilos, da kažem. I onda su oni zapravo, po meni je znači sa cigarete na cigarilos, na cigaru neki normalan sled da bi došao do cigare, da kažem. Tako Zbog da su momenta i cigarilosi brzine su života popularni. ljudi se ponekad zadržavaju na cigarilosima kao manjoj formi, gde brže, koja se brže uživa i tako dalje, da Ne zahteva vreme. ne zahteva previše vremena. Tebi za cigaru treba neko određeno vreme, treba ti neki ritual, treba ti neko vreme koje odvojiš za to. Da li ćeš sad dogovoriti sa ekipom ili ćeš doći sam, ali treba ti neko vreme, treba ti sat vremena, sat i po vremena da ti dođeš. A koje je to pravo vreme za cigaru po vama? Pa kad god. To nije odgovor na pitanje. Kad god. To je previše opšto. Kad hoćeš da daš sebi vreme, to je pravo vreme. Samo da si jeo pre toga. Ne valja na prazan stomak.
To je najvažnije. Meni je nekako pravo vreme za cigaru kad završiš sve neke obaveze u toku dana. Jel ne možeš da pušiš cigaru i da odgovaraš na mailove, da te zovu na telefon, da te pitaju sve, nego nekako kad završiš sa poslom i to prije da onako od te neke tenzije na poslu splasnem i da krenem sa uživanjem. I stvarno mi to pomaže da se, da kažem, restartujem posle te cigare. To sad obično bude 4, 5, 6 sati popodne, recimo. Jer zaista mogu da tvrdim da niko od nas ne drži cigaru u rukama iz neke navike i zato što sad ja osjećam da moram ovog momenta, već ti sebi daš vremena i ti si svoje vreme isplanirao na osnovu toga i daćeš sebi neki odušak i daćeš sebi nekih sat i po vremena, 2 sata plezira i okrenuti se samo ka sebi. A koja je prava količina cigara na dan? Iskustveno i iz posla govoreći, svi koji uživaju 1 cigaru dnevno su već klasifikuju se kao ozbiljno uživao. Tako je. Pomalo je to na mesečnom nivou, Miki. Ja znam dosta ljudi koji vole dođu da zapale 1 sedmično, da imaju neki svoj ritual, da to bude određenog dana ili doba dana ili kad već, i da na osnovu toga uživaju 1 cigaru nedeljno, da li zato što žele ili zato što iz nekog svog razloga, ali opet dosta ljudi znam koji zapale 1 cigaru mesečno. Mislim da nema pravog definitivnog odgovora na to pitanje. Ma ne, nisam mislio da specifikaciju, ali šta su recimo neke stvari koji se rado sećate? Tipa, ne znam, taj dan je bilo, ne znam, 3, 5, 7, 9, znamo mi da smo neki pušili i više, ali... Ne, uvek je bilo tih izleta u ludilo, to je, nema šta, svi smo to imali. Zavisi ono što smo već i pričali 100 puta i sami, zavisi od toga kakav ti je dan i kakav te energija ponese. Ti ako ideš specifično na cigar događaj ili na BSV ili ideš na neki drugi cigar događaj negde drugde, ti si ceo dan okrenut ka duvanu. I ti si u ekipi koja samo misli na duvan. Svi smo tu zbog toga. Nepojmljivo je ljudima da ti u Havani zapališ 10 cigara dnevno i da to zaista bude normalno. S druge strane, ja ne mogu da zamislim sebe, niti bilo koga od nas ovde, da zbog posla i zbog svega tempa života može da uživa 10 cigara u Beogradu. Teško. A sad, koja je prava količina? Ali evo, iskreno ti kažem, ja sam sad skoro bio u Istri na cigar eventu i to je bilo, znači, petak, subota, nedelja, po 1 cigaru sam popušio i bilo mi je top. Bilo je ljudi Iako je na programu bilo po 3-4. Koji su od jutra, nisu gasili, ali, šta ja znam, bilo je svašta nešto da se radi, nisam imao potrebu, tek sam uveče za večeru, uz večeru, što se kaže, i to je bilo to. A mislim da je to stvarno na neindividualnom nivou. Svi smo imali te izlete da smo preterivali, ali i kad preteruješ stalno, zna se gde to vodi. Da, pogotovo u početku, kad počneš da pušiš, pa ja sam jedno vreme pušio 4-5 cigara dnevno, jer sam htio što više da probam. Ali sad sam na 1, maksimum 2 dnevno. Ima čuvenu anegdotu kako je sebe vežbao da uspori brzinu, tako što čitao knjigu. Jedan puf, 1 stranica. A onda biraš što veće formate knjige. Da, veći fontovi. Čitao one male knjige, džepne, dečije, ovoliko. Pa zavisi samo kakva je knjiga, da. Ali ono što je meni zanimljivo, ja nisam, ne znam koliko stariji od vas, ali se tačno u toj nekoj deceniji razlike u rođenji plus minus, više plus nego minus, vidi da vaš odnos prema cigarama je mnogo više okrenut istraživanju. Moja generacija je bila kao tipa 3 do 5 cigara i to je crkva. To je zato što je tržište jednostavno bilo takvo. Da. Mislim da moramo složiti da tržište pre 10-15 godina bilo takvo da ti imaš određeni izbor cigara na polici, da imaš određene objekte koji to rade i to je to. Danas, gdje god pogledaš, možda kupiš cigaru. Mnogo su veće mogućnosti nama trenutne nego što su bile vama kada ste... Dijapazon cigara koji je na tržištu danas ovde je neuporedivo veći nego pre 5 godina. Da ne pričamo i o cenama. Ma i pre 3 godine. Pre 3 godine isto. Čekaj bre, jel su bili svi ovi šopovi otvoreni pre 3 godine? Nisu svi. Pa tako počeli već. Kad je pre 3 godine se otvaraju. 2 godine. Kad si otvorio šop? Sad ću u februaru 3 godine. Čekaj, bio je Nino, bila je Julijeta i onda kad je krenula ta bakavera... Bilo je recimo 5-6. Zapravo ja mislim da je prekretnicu napravio Nino. Ti i ja smo se i upoznali u Libertadoru. Ne, Nino je definitivno napravio tako. Nino i ja se stalno šalimo da smo mi začetnici pokreta cigare narodu, ali tad se i pojavila ona mogućnost da se za 10 € mogu da popiješ Negroni i da popušiš Robusto. Do tada to je bilo nemoguća misija. Ti to možeš i danas.
Ti to sa izborom cigara na tržištu možeš danas da uradiš. I to je ono što mislim da je dostupnost najvažnija stvar. Sad samo je pitanje kakav je odnos kome prema sadržaju. To je ono zbog čega je meni zanimljiv vaš osvrt na to, jer ste vi svi, da kažem, malo kraće ili malo više u odnosu na mene u tome. Meni je najzanimljivija stvar da ti i ja se srećemo kod frizera. Pa, znaš, imamo taj ritual da ako nas zakaže u istom danu termin za terminom, onda i zapalimo zajedno sa frizerom cigaru u tom istom frizerskom salonu. Odnosno, nije frizerski, izvinjam se, kod berberina, da budem precizniji. Pozdrav za Iliju. Da, to je druga linija. Ali mislim da su cigare danas ušle u taj, da kažem, glavni deo sociološkog života kao ne potreba, nego potreba za druženje. Da, evo ti, Bojan ti je tu najbolji primjer koji mi možemo da navedemo. Bojan koji je zapalio prvu, drugu, treću cigaru isto kod tebe u školi i koji je krenuo danas, kad je pre 5-6 godina, danas ima cigar shop i tako dalje. Ali šta je tebi u stvari bio motiv? To da približiš cigare narodu ili je bilo da podeliš svoju strast sa ljudima? Mislio je da će jeftinije da proći za cigaru. Da, da ću jeftinije da pušim, da. Realno. Ma ne, da. Bilo jedno i drugo i da kažem da su me ovi heavy smokeri debelići nagovarali. Ja sam imao neki lokal koji je stajao prazan i onda su oni otvorio cigar shop i onda sam te godine donao odluku da otvorimo i otvorili smo ga sljedeće godine jer te godine nismo uspjeli zbog majstora i zbog svega, ali mi je bila ideja da podelim i tu strast i da približimo to ljudima, jer u nekom delu tog sveta vlada da cigara mora da bude skupa, da ne mogu da puše mlađi, a zapravo ima i cigara koje nisu skupi i treba da puše svi koji žele da uživaju. I to jeste, sad ima dosta i mlađih ljudi, recimo ja u šopu srećem i ljude od 25-6 godina, 30 plus ih ima baš dosta više, koji uživaju u cigari. Naravno, menja se narativ da su cigare zapravo za sede glave. Penzionera koji sedi pored kamina sa hrtom i čašom konjaka u ruci, kamin pucka, tako je. Ja moram da podelim sa gledalcima iskustvo da smo zapravo prvi street smoking napravili kod Bokija. Tako je. U radnji gde smo pili penušavce i pušili Maja Selva Robusto. I ono što je meni bilo potpuno fascinantno u tom trenutku gde je Boki insistirao na tome da bude harf. Da, to je bilo lako. Pa zanimljivo malo da bude. Ne, ali zaista kako upoznajem sve više ljudi koji su... Neko ima utisak da je svako donio nešto novo u svet cigara. Da se lagano menja ceo taj pokret. Menja se taj pristup. Što si lepo rekao malo pre, narativ je drugačiji. Nije više to da to mora da bude skupa fotelja, mora bude, ne znam, skupo piće i tako dalje. Može da bude i klupa u parku, može da bude pivo iz konzerve, šta god, samo da bude, da kažem, dobra energija. Menja se dosta, zato što ljudi lagano razumeju da je to bukvalno to, da tebi ne treba previše novca i da ti na kraju dana, ajde, ne zvučimo ružno, kvalitet te same cigare neće da umanji našu zabavu i energiju. Ukoliko smo zajedno, tako je. S druge strane, uzmeš nas kao neki mikrouzorak, svi se bavimo totalno različitim poslovima, svi živimo totalno različite živote. A opet kad sednemo, tu smo jedan na jedan i možemo da pričamo o tome i da delimo tu svoju strast i pasiju jedni sa drugim. Iskustva sa da kažem, ljudima s kojima, recimo, po nekim normalnim principima ne bi imali nikakve zajedničke teme. Da. Ne bih možda nikad ni sreo. Da. Mislim, kako bi ja sreo Paju koji ima teretanu. Nikad ne bi sreo. Ne idemo teretanu, nikad ga ne bi sreo. Vi ste praktično antagonitet u društvu. Da. Realno, mislim, Pavle nikad ne bi mogo da bude prihvaćen kod nas, da ne drži cigaru u rukama. Pa kao, ja nikad ne bi sedeo sa računanjem kalorija i težina i... Kome to treba? Kome to dobro donelo? Ti misliš da nas interesuje računanje kalorije? Ja sad se sećam kad sam Bokija prvi put upoznao. Nemoj. Kad je pio onaj čaj, sećaš se, kad je teo da smrša pa pio onaj čaj od Nane pa je sipao pola tegre meda unutra. A ne, da, to sam bio. Nadaliko čuvan u ovom našem krugu cigara i u našoj ekipi, u gradu. I šire, da. Revolucija, nutricionizam. Po tome što ima neke neverovatno interesantne, da ne kažem čudne momente sa nekim svojim ritualima. Do toga da on zove nas ovde, na primjer, odnosno zove devojke koje su ovde i kaže
ja dolazim za 15 minuta, napravim mi 2 čaja, jedan mi stavi na sto, drugi stavi na espresso para da se lagano hladi. I tako dalje, i tako dalje. Čovjek zna šta hoće. Tako je, čovjek zna šta hoće. Sada fascinacija kakaom. I nije ga sramota to da traži. Ja mislim da je to ključna stvar. Znači, svi mi imamo svoja ludila, ali se svojih ludila Daj mi, stidimo. molim te, jedan espresso 7 sekundi. I sad mi sedimo i ja mu kažem, ok, sad gledano 7 sekundi espresso. Ne, 13. 13 sekundi. 13. Ej, Za 7 ne izađe ništa. šta Skraćuj. Profesionalno gledano, svi aparati su drugačiji. Ko zna gde ti piješ kafu. 13 sekundi ovde je ovoliko, To tamo nije je... njegov problem. Tako je, on je dobio 13 Tebi on rekao sekundi. 13 Ali sekundi. vidi, ti ne tih se- 13 sekundi verovatno ima neku emotivnu vrednost u njegovom mentalnom sklopu. Svašta nešto verovatno ima. Najverovatnije. Najverovatnije. Da. Nisam o tome razmišljao. Da. Ali dobro, svega je to negde... Napisao bi Freud 2-3 knjige po 300 Tako je, lagano. Naučio bi on još malo. Da. Pa dobro, i Freud je bio pušač. A dobro, tako da- Boki da je zbog biste toga što ima razumeli. takav stav i što je takav zapravo i to što jeste. Pričaj kako si u Francuskoj i kako si krenuo da radiš kolibri zapravo. Pa da, to je bilo zanimljivo. Da, ja sam počeo pušim negde krajem septembra, 28. U oktobru sam išao kod profe u školicu pušenja. U novembru odem nešto poslom u Pariz i odem naravno da vidim kako su tamo cigar šopovi. Kupim neke cigare kojih tad uopšte kod nas nije bilo i kupim neku opremu. I sad kad sam sve to kupio kao gde ću da pušim, izgooglam, nađem neki cigar bar, Gentleman 1919, odem tamo ono berbernice. Rekao, ovo je neka greška, odaljim se ja 100 metara, opet ukucam opet Gentleman 1919. I opet ti kažeš i tamo. I opet tamo, ja tamo. Nemilosrdni Google. Je. Da. Ništa, uđem ja u berbernicu, do you speak English, oni me gledaju. Kao da, ja kažem, pa cigar ne bar, govorim kaže, ja, da, nema kaže, ovde prođite, ima zapravo uđeš u berbernicu, ima vrata koja vode u cigar bar i imaju vrata posebno za cigar bar, ali može i kroz berbernicu suđi. I sad uđem tamo, sednem, malte ne bilo puno, dolazi neki čovek Nemac koji živi i radi u Parizu. Jedino slobodno mesto mu je pored mene, ko mogu sednem, naravno možeš da sedneš. Sad kada će tu priča o čemu drugom nego o cigarama. Kaže, šta pušiš? Ja kažem, pa druže, ja pušim mjesec dana i pušim sve živo. Znači šta dohvatim... Sve što mi padne pod ruku. Sve što vidim ja pušim. Vidi onda tu nema neke priče, kaže, pa dobro, ajde, kaže, krenemo opreme kao da pričamo se. Kaže, šta koristiš od opreme? Pa kažem, nemam pojma. Kod nas imaš diponi Kineze, realno koristim Kineze i to je to. Kažem, i ja volim kolibri, oni su super, nisu skupi. A ja kupio neki sekač, nisam ni gledao koji je brend, nego bio neki V-Cut koji je zapravo mnogo dobar za početnike, zato sam ga i kupio. Ja izvedim kolibri, on kaže, ja, pa bit ćeš super kolibri, to je super brend, nije skup, dugo traje i tako. Nahvali čovek brend iz čiste ljubavi prema njemu. Ja to već u sobu pogledam, vidim imaju svašta, nema ih kod nas. Dođem u Beograd, kontaktiram ih, prvo mailom, telefonom i na kraju se dogovorimo da odem kod njega, se mi dogovorimo odmah za posao da to skratimo sve te priče preko mailova i telefona. To je već sad onda bio neki decembar, kraj godine praktično i onda se dogovorimo da krenemo sljedeće godine u februaru, ili tako kad kreće sve živo, januar, februar, mrtvi u svim poslovima. I ništa, ja krenem tako, dođe roba u martu, posle 3 dana krene lockdown. I sad ako imaš gomilu neke robe, kao ne treba kakva roba, kakav novi posao, bolje si pare sačuvao nego da imaš tu robu. Međutim, ljudi nisu nigde putovali, pa je stvarno kao što su i cigare se dosta prodavale, tako se i dobro prodavao i kolibri, da, tako se imao i neku sreću. Tako je Boki dobio još jedan u nizu nadimaka koji ima Boki kolibri. Da. U pušačkom svetu. Boki kolibri. Da. Petko ključar, Boki kolibri, Boki aficionado. Ali vidi, to samo onda pokazuje njegove različite faze života. I onda znaš kad si koga upozna. Ja imam veliki problem kad nekoga sretnem, mogu setim odakle se znamo. Znaš. Da, onda kad kažeš nadimak, Boki kakao, upoznao si ga pre 2 nedelje. Da, pa nije, mjesec dana već je Boki kakao. Da, moram da priznam, ja sam pre 2 nedelje u ponedeljak svratio kod njega u radnju i prijao mi je kakao uz cigar. Bio mi onako. Kažem ja da je kakao dobro. Sećam se, ja sam zadnji kakao popio kad sam imao 3 godine. Tako da. I kod Boki. I kod Boki, da. I mnogo se toga desilo u mom životu. Krenula mi suza, setio sam se nekih.
pola veka je prošlo od tada i malo više i Setio otkrio se trauma iz detinjstva. Popi to na... Ako hoćeš Zato sam brzo napolje. popio. Jer sam okapirao da ne mogu da idem da se igram sa drugom decom napolje. To. Moramo da napravimo neki tasting kakao. A htio bih samo da kažem nešto, bez da nešto profa misli da se šlihtam i to, ali prvu podršku kad sam krenuo s Kolibrima da radim pre sastanka sa njima, pošto nisam znao ništa ni o sekačima, ni o paljačima, vidim ja tamo ima jedan plamen, 2, 3, neki sekači, VKT, skat, ovo, ono, bušač. Čemu pričaju? Čemu pričaju šta je ovo, šta će ovoliko različitih stvari. Alo bre, sečeš cigaru, znači Da, šta... sečeš, zapališ i pušiš, da. Profa mi je dao ozbiljnu podršku, mislim to profa zna, ja to svima i pričam i sve, tako da kad sam otišao tamo na sastanak, sam se osjećao kao, tu je profa iza mene, on će mi pomogne, pa sam kao nešto bio, da kažem, sigurniji, da kažem, u nastupu sa njima, da. Tako da još jedan put hvala ti na tome, da. A bilo je Kaže profa, kaže, pa ja svako ko je dobar čovek, a u cigar biznisu ja ću mu pomognem. Kako tebe je pogrešio? Ja kažem, pa dobro će pomogneš meni, jer nismo znali dugo. Profa kaže, hoću, dobro, onda je to tako. Dobro, sećam se, to je bio Pampur bar kad smo lisali zajedno ka Bora na Spratu. Spratu, da. Ali koliko je tebi sad taj, prvo, da kažem, mogu gotovo reći iz nehata pristup Kolibriju, u stvari inicirao želju da ti posle toga na nagovor drugara otvaraš cigar shop koji trenutno ima najbolji izbor cigara u Beogradu, mogu slobodno reći. Jeste, da. Baš sam gledao pre neki dan, 690 različitih cigara. Ne računamo Cigarilos. Pa ne, generalno mi je pomogao. Jer tada smo išli neki sajam u Dortmundu, ja sam sebi dao neki rok dok se ne vratim sa sajma da odlučim da li hoću, da li neću. I onda smo to otvorili, onda sam tamo gledao šta drugi šopovi imaju, šta šopovi kod nas nemaju, pa gledao da se pronađe nešto, da budem jedinstven po tome. Tako sam recimo krenuo Lule da radim. Jer sam shvatio da kod nas nemaš gde da kupiš, da nemaš Savinela. Tako me znaju u Italiji. Ovi koji ga znaju kao Bokija Savinelli, oni ga znaju iz tih zadnje 3 godine. Da. I nas si pokušao da prevari sa time, jel da? Dobro, da, imali smo svi izgled. Imali smo svi ozbiljno izgled. A ne, to sam samo htio prodam, ništa. Panta je kupio dosta Lula. Pa to je drugi sistem, da, to je drugi vid uživanja i svega, da. Ali ima dosta da se radi. Ima posao. To je posao, nije mi to kao cigara, zapališ ja i zdrav. A ovo, brate, nabija. Da, čistiš, sređuješ. Meni se lično nije svidjela ta tolika varijacija ukusa i ti toliko izraženi ukus. I tu ima malo na pomoranđu, na ovo, na ono. Jer svi Lulaši mislim da vole ukuse, nisu toliko plain kao mi, oni svi vole da to ima ukus. Da ima neku aromu pravu, neki... Dobro, ono što... Nedavno sam ja jednom posetiocu koji je došao da kupi duvan za Lule, pitao ga, ali pravite svoju mešavinu? Jer znam masu ljudi koji vole Lule, koji od nekoliko duvana prave svoje, da kažem, recepture, jer kao sve što su probali to je okej, ali oni bi sad nešto novo. To ti je ono kao kad spremaš klopu za sebe, znaš. Ne, ali ozbiljna ekipa Lulaša u Srbiji. Možda ovo nije loš moment da se osvrnemo za one cigare i umakanje u rum i u kajma. Nećemo da umačemo cigare ništa. To. Nećemo da umačemo. Ali ozbiljna ekipa Lulaša u Srbiji, mislim, ozbiljna ekipa i par nekih klubova i par lepih klubova tu rade i redovno se druže. Dobro, ne smemo da zaboravimo i ovog našeg drugara iz Čačka koji pravi preozbiljne Lule. Tako je. Da, Darko je super je lik i jedan od naših najboljih pipe makera, a koji pritom hoće da pomogne drugima. On je, da kažem, sigurno što direktno, što indirektno pomogao drugima da krenu u taj posao, jer je hteo da razvije njegova strast prema tome je da. stvarno nesaglediva. Ja sam ga upoznao prvo kod tebe u radnje, a onda sam ga viđao par puta na nekim dešavanjima u Čačku kad smo radili. I vrlo otvorenog uma da približi to nekim ljudima kojima to izgleda čudno. Jer ja ne znam zbog čega i dalje u Srbiji, pored toliko uživalaca i cigareta, i cigarilosa, i cigara, Lule su nekako skrajnute. U stvari one nisu skrajnute, nego samo ne vide toliko. Samo se ne vide i oni su to, na primjer, za razliku od nas, mislim da smo svi mi na početku negde preležali dečije bolesti skupe opreme. Jako je lepo da ti imaš skup komad opreme koji ćeš da koristiš narednih godina i tako dalje, koji sad imaš upaljač ili sekačku i vadiš u posebnim prilikama.
Nije mislim svaki da to- upaljač za svaki dan. Ali mislim da to kroz vreme nama u cigarama dosta splasne. Tako je. A kod njih je opet totalno drugačija priča. On mora da ima da bi Da bi samo zapalio pušio. 3 lule dnevno, mora da ima 3 lule. To, ja nisam znao dok nisam ušao u tu priču. Ti ne možeš da pušiš istu lulu 3 puta dnevno. Ti moraš da imaš drugu lulu fizički, pa onda imaš one tampere, pa imaš čistače, pa se onda dele poseban na ove upaljač, koji puše lule bez filtera, onih unutra, pa to je za ovakve, pa onakve. Jako možeš široka upaljač da priča. imaš drugačiji... Da, ima one krivi. Jako da. široka priča. Pa lula za Imamo ih sad u latakiju. ponudi. Jako interesantno. Mislim da je tu panta najviše od svih nas zagriza tu. Ali zanimljiva je priča, skroz. Nisam ispoštovao kao cigare što sam ispoštovao da probam onako lepo i detaljno, ali zanimljivo je. Nije kao cigara, neću da kažem, ne bih da ogrešim dušu, ali treba probati. Osjećaš se ima? onako ozbiljno kao Gandalf. Da, ima ona Church Warden, ona dugačka, baš kao Gandalf budeš, pogotovo sa ovom bradom. Sa cigarama je drugačije zato što prostije je za korišćenje, a daleko prostije. Samo otkineš doslovce i zubima možeš i zapališ bilo kojim upaljačem. Ali, ne zipovim, ajde, ali samo zapali, razumeš. Ali ono što je isto zanimljivo je za razliku od lule i tog duvana, realno svaka cigara ima svoju priču. Tako je. I onda nekako, koju god cigaru da zapališ, ne može da ti to ne prođe kroz glavu u tih sat vremena koliko je pušiš. Prođe ti to, da li je od Davidofa, pa Zino, pa palio cigare, bežao s Kube od onde, ili je nešto vezano, da li je neka limitirana serija ili specijalna serija za neki region. Jednostavno nekako svaka cigara ima svoju priču. I onda ako si u dobrom društvu, često si i dotakneš te priče i onda nekako samim tim bude zanimljivije. Ajde se da se vratimo u cipele malo domaćina. Na osnovu čega birate cigare koje ćete zapaliti u nekom momentu? Vreme, doba dana, prepodne neku lakšu cigaru, uveče uz Guinness može i nešto jače. Što sam rekao, vreme, dan i da li se jelo, tako je Guinness. Ne, samo želim da pomenem još jedan Guinness. Kad bi mogli jedno sponzorstvo da dobijem od Guinnessa, molim vas. Ne treba mi pare, dajte mi pivo. Samo pivo, novac je nebitan. I klopa isto. Evo, u mom slučaju konkretno, ja sad postim, ne prije mi baš jače cigare, iskreno da budem. Ne da mi ne prije, malo mi dođe kod da me neko nabu u glavu, ali ove lakše cigare, okej. Nevjerojatna priča, ne vidi se iz ponuđenog ovdje, iz priloženog u stvari, ali ipak je najveći gurman među nama. Zato što ne znam. Ja čekam taj Trudim dan se kad da ćemo... sustignem. On radi na sebi, on zna da je na uslovu. A s druge strane, ja stvarno na njega ozbiljno računam kad budemo radili prvu degustaciju cigara uz pečenog vola. On je na uslovu, on je nama u jednom momentu, postoji ova interna grupa za dopisivanje i on je nama, da bi ga mi primili, da bi pokazao kako je prebacio tih magičnih 100 kila, u jednom momentu nam poslao sliku, odnosno snimak iz teretane, gde on snima sebe i snima noge, staje na vagu i vaga pokazuje 114. 115 kila i kaže, evo me, to je to. Rešio sam, on diže sliku, pokazuje ogledalo i drži 2 bučice od po 25 kila u rukama. Tad sam bio najlakši moguće, jer tad sam završio triatlon i bio sam bio sam najsuvlji za taj period. Bio sam i suvlji, ali moralo je tad jedno 20-25 kila. Ali ako neko zna gde se i kad se peče neki vo... Da, to je To je definitivno koncept kome moramo da priđemo pod hitno. Hoćemo s ovim novim stvarima koje razvijamo, da krenemo sa... Jer kažu svi koji nisu jeli da to im nije neki doživljalo, ko je prvi put jeo pečenog vola, kažu da... Topina. Sad se vraćamo na Milane! Približite cigara narodu. Da, ali rekli ste da cigaru birate uglavnom prema tome vreme dana, ne znam, izbor hrane. Ajmo da vidimo šta su ekstremi. U kom smislu ekstremi? Pa ekstremi tipa šta je ono što... Svadba nije ekstrem, samo to želim da kažem za Srbiju generalno, da razumeju svi da svadba nije ekstrem. Kod nas imaju svi tu tendenciju da puše neke limitade na svadbama, to nije stvar gde treba pušiti takve cigare. Ali evo, apropo toga, ja sam najbolje cigare popušio sam kod kuće u trenerci, bez igde ikoga sa čašom vode. Tako je.
Najbolje cigare, najkvalitetnije cigare, najskuplje cigare sam popušio tako. Ja mislim, Miloše, da mi za ovaj podcast treba tražimo sponzorstvo od neke vode. Definitivno voda. Da, pošto vidim da se voda svuda provlači kao zlatni standard. Pa dobro, mislim, znaš i ti da kad se radi tasting ozbiljnije cigare, to se spije isključivo voda i to je to. Šta koji treba da bude, ali opet s druge strane zavisi kome šta prije. Mislim da je najzatopljenija, iz posla govoreći, najzatopljenija kombinacija je ili jedno kratko piće, ili pak kafa, čaj, voda i to je to. Ovi gazirani sokovi koje ti i ja volimo, nećemo da komentarišemo i da ih pomenjemo, ali to je ta kombinacija. Ja sam imao veliku zabludu da to zapravo nije dobar izbor za pogotovo u vreme kad sam ja otkrivao svet cigara. Ima to više od 20 godina kad sam u Havani doživeo da sam bojažljivo pio Coca-Colu uz cigaru da me ljudi ne bi gledali popreko. A onda neka italijanska grupa ozbiljnih njuški u to vreme i dan danas ozbiljne njuške su... Ja dolazim da se nađem s njima u hotelu Nacional i oni svi piju Coca-Colu. Ja rekao pa ljudi Coca-Cola i cigara, da to ima smisla i to. Čovjek mi objasni, kaže, a mogu kokteli uz cigare? Naravno. Može Cuba Libre? Kaže, može Cuba Libre? Da, Cuba Libre na Kubi to. Pa samo ne staviš rum i limun. Da. Na kraju dana sve kao i sve ostalo, zavisi što ti prija, nađi ono što ti prija i to je to. Da, ali za posebnu cigaru, šta bi realno, kad bi zapalio realno neku limitadu ili ekskluzivu? Pa ne bi, tu se slažem s tobom, ne bi na bilo kojoj masovnoj proslavi gdje ti zapravo ne možeš se posvetiš cigari. Pa to ili kad si sam ili kad si sa društvom, a da pušite istu cigaru pa da možete da se posvetite i iskomentarišete. U svojoj pušačkoj ekipi je to... Svaka dobra cigara koju smo pušili, da je baš bila dobra. Naprimjer, smo bili zajedno, mislim, kad smo bili zajedno je bilo baš dobro. Naprimjer, evo sad se setio kad je Boki doneo Monte Cristo, White Mundo kad je izašao. To je bilo topina. Pa je bilo, kad smo pušili, zapravo sad mnogo događaja mi navjera, kad smo pušili vintage 54-ku Kid Orsay, pa je bilo ovdje slikanje. Tako je. To je isto bilo a svi smo bili zajedno. Ali tad se malo i povede konverzacija od cigara. Da ne zaboravimo da smo pušili Kuivu Lancero. To je bilo isto... Tako je, sećam se, jeste to ono što mi godine, dobre godine. Prvo to spomeni pa se vrati sad. Sad ćemo da isečemo da ste... Sad ćemo da prepakujemo. Ne, ali bilo je dobro ti cigara. Smo pušili isto neki dobar... Pušili smo za kazinu ediciju Trinidad. Bilo je dobri cigara. Velika. Ma ne, bilo je top cigara, ali opet uvek je bilo u društvu i onako malo se povede konverzacije i eto da kažem, za razliku, što se kaže, nije da ti podilazimo, ali za razliku od svih drugih verovatno pušača, mi imamo tu privilegiju stvarno da imamo tebe i onda ti si stvarno, što se kaže, enciklopedija za cigare i onda nekako ti umeš da to približiš nama na još neki romantičniji način i onda sve to bude utoliko još bolje. Zdravko Brkić, 1000 zašto, 1000 zato. Tako je, jer ti imaš te neke informacije koje pitanje, ja nisam siguran da li bi u knjizi mogao da pronađeš. Dobro, ja volim tračeve, ja sam tračar. I onda to je baš... Meni su zanimljiviji tračevi u svetu cigara nego same činjenice. Ta romantika zapravo i čini sastavni deo svega ovoga. Ta romantika koja zapravo obavija cijelu priču zapravo čini najlepši deo. Dobro je to što vi odaberete cigaru za vaš fenomen druženja, gde god, šta god, kako god. I onda iz toga u stvari dolaze te emocije i sve ono čega ćete se rado sećati. Ja to kao neko ko je malo stariji od vas mogu da vam kažem, ja se najradije sećam doživljaja uz cigare sa dragim ljudima. Tako je. I nekako mislim da nema ključnu ulogu cigara, nego sve to što se desilo oko nje. Oko ima cijela energija koju se zapravo napravi oko svega toga. Dobro, zato je i Srbija, zato je Srbija jako dobra jer samo tržište cigara je ovdje dosta kompaktno. Ti znaš sve ljudi u Beogradu koji se bave duvanom, svi lepo rade, svi se lepo sarađuju. S druge strane, znaš sva mesta koje prodaju duvan, sa svima smo drugari, sa svima smo prijatelji i to se širi. To je skroz dobro
zato što tako raste cijela kultura. Ne pravimo zidove jedni oko drugih i ne ovaj voli Što na ovaj, nekim tržištima je... što na nekim tržištima. Evo ga Dimkov koji ima uplive u makedonsko tržište. Kako je tamo? Šta se tamo dešava? predstavnik makedonske manjine u Srbiji. Bio Pa na ne, Srbiji. Makedonija je bila dosta okružena taj novi svet. Skopje je bilo samo 2 radnje, da razumiješ da možda kupiš cigare. Ali je bilo dosta brendova koji nisu bili tu i onda sam donesamo tamo na Drew Estate. Znam da sam tamo kupio prvi put. Da smo se družili ja, Bojan i Ivan, kad smo i probali. Znaš, sve to pošto dođe i kod nas nešto tu, ali da kažem, generalno sve te cigare koje smo i probali ranije i tako i neke nove doneseš koji ne znaš kakve su. Znači sad uzmeš cigare A šta je motiv? Pa družba. Nemam drugi motiv. Dobro, ali što bi ti sebi dozvolio da probaš nešto, konkretno Drew Estate, jako dobar Pa dobro, brend, sad naš imaš internet. tamanomotač, sve i sad kao, ti ćeš da probaš nešto što možda se ne uklapa u tvoju, da kažem, rutinu uživanja cigara. Šta je motiv da se uhvatiš toga, da to kupiš i doneseš i da podeliš s drugovima? Motiv je tome da treba probamo neke nove stvari. Mislim, tad smo još bili mladi u cigarima, ne znam, ja sam bio možda 2 godine malo direktnije uključen, da kažem, u celu tu kulturu. Ranije je bilo pušenje cigara jednom u 3 meseca. Posle toga sam skoro počeo pušiti svaki vikend i jednom preko nedelje. I onda, znaš, počneš da istražuješ tržište i onda uvek hoćeš da vidiš nešto što nema tu, što ti nije dostupno, ti uvek slađe. Da. Pa kao onda uzmeš to da Šta probaš. sam ja probao, a drugi nisu. Da, i onda isto je bio I onda fenomen. se razočaraš kao to stigne ovde. Da, Sad može svako. meni je bio fenomen kad sam ja saznao da u Americi ima sve ove kubanske brendove, a to su faktički američke brendove. Da. I onda ja cimo drugari iz Amerike, donesu mi partagas iz Amerike kao da probam da vidim kakav je. I? Da vidim da je to I istina. nećemo pričamo o tome da ti... To nije tema ovoga. To nije tema ovo danas. Pričamo o Preporučujem lepim stvarima. da ne probaju. Drugi, evo, ja sam probao, ne mora probaju. Nek se drže ovog našeg crvene etikete i bolje idu. Evo imam ja samo jedan primer, to uvek rado pričam i dan danas eto u mom nekom društvu se spominje koliko dobro društvo i Zdravko Brkić oplemeni tu atmosferu vezano, da kažem, kad je konzumiranje cigara u pitanju. Kad je bilo moje momačko veče, mi smo to veče proveli ovde. I na moju sreću je Početak to... večeri. Da, to je već bilo, tu smo se razrađivali, da. To je bila neka sredina. I vas dvojica ste bili tu, ja sam doveo od koliko je nas bilo, možda 20-ak, nije, 15-ak, 20-ak, pa ste im držali neko predavanje. Ti si malo više taj tehnički deo i onda je Zdravo uleteo sa svojom pričom. Ja sam gledao, tako je, ja sam gledao, znači u mom društvu ima pušača, nema pušača, ali niko ne konzumira ove cigare. Ali ono što mi je najiznenađujuće bilo, ja sam gledao mog rođenog brata, koji nikad cigaru nije zapalio u životu, koji je apsolutno uživao u cigarama. On ne samo da je tu popušio cigaru, nego i posle kad smo otišli u kafanu, on je nastavio da puši. On nije, znači on kafanu nije mu bila na vidiku. Znaš, ja znam da je on ovde video Brkića i da je vrtao tu cigaru, gledao je celo veče. To je njemu jedino bilo u glavi. Ali to je taj moment ovde što, eto da kažem, što mi imamo sreće, pa imamo... Cigara je medijum. Cigara povezuje ljude. Sada ako sediš u onom ćošku tamo sam i neko uđe na vrata i sam si ti i sedne preko puta, pogledat ćete se u jednom momentu, šta pušiš, a šta ti pušiš, povezat ćete. Nevažno iz koje si sfere društva, kojoj ekipi pripadaš, cigara je medijum, cigara nas sve povezuje. Ono što mene raduje u svetu cigara jeste što, recimo, polarizovane teme nisu nikad nisu bitne. Čak i ako neko krene u tom pravcu, uvek se nađe neko dovoljno hrabar da kaže aj pusti to. Znaš, to nije za nas. Ima dovoljno... Mislim da su cigare jedna stvar koja nas lepo povezuje. Kad kažem nas, mislim sve ljude i tvoj brat je tipična žrtva toga. Znaš, ti vidiš da se neki ljudi sjajno provode u tome, znaš, mislim, sve drugo može da nas podeli, a ovo nekako ume da te apsorbuje i sviđa mi se ta definicija da je to medijum, da je to... Izađeš malo iz svoje rutine. Mene ovde niko nije pitao kako da smrša, evo, 3 primjera. Mi ne volimo da izlazimo iz svoje rutine. Tako je. Niko se ne Nikad me odriče niko svoje nije rutine, Samo koliko god je dobro. u momentima mahanja rukom i pokazivanja samo preskoči. Da, 1, 2, 3, da. Niko nikad nije pitao kako da smrša. Kako nije?
Nije. Nemoj sad da Svi lažemo. smo te pitali, niko te nije Dragi poslušao. Samo gledalci, ja zar nije nisam Bojan pitao. dolazio na treninge? Zar nisam ja On je dolazio? čovek koji najredovnije plaća članarinu, do duše nije odlazio redovno. On je bio Ne, sponzor Boki je teretane. sponsor teretane. Pa dobro, Dođe prvog, vidi, popije kafu. bez da plati. sponzora nema napretka u društvu, mislim. Da. Boki je razumeo da mu je lakše da plati Ne, Boki teretanu, da mislio- ima izgovor da ode negde, da govori nama kako ide da vežba, Tako. ode tamo, On presvuče dođe se, prvo popije kod 2 mene. kafe, pozdravi se, ode kući. Pojede bananu i ode Pojede kući. bananu. Nije, član, Boki dođe, razumeo- Ali pojede, ne može opet on, pa ide. on ode čovjek i tamo pojede bananu, ne jede burger. Ne, on dođe kod mene prvog, plati, popije kafu i onda me blokira drugog, odblokira me 30. i onda opet tu imamo. početka. Ako je 31. tad se Ne, družimo vidi, 2 dana. stvar je tome da Pajo baš nije smo objasnio cigara, dobro. Da, Pajo je objasnio, dođete kod mene u teretane, ja ću sa vama smršati. Boki razume tako, on došao čovjek lepo. Da, nije razumeo. Provodio vreme Nije s Majom, objasnio, ali treba nije dao da trenira rezultata. svaki dan, da Klasičan- pazi na hranu i to mislim. Klasičan fitness influencer, on nije rekao za ove loše stvari, a ti zapravo moraš da ne jedeš, da ne piješ, da vežbaš. Samo, i tako samo dalje. svetla strana. Dođi i smršaj, pa. Pa mislim na kraju krajeva i to je iskren pristup. Tako je, do Bokije. Ja sam do tu. Paje. Ne. A dobro, ali da se razumemo, nije Boki jedini koji plaća članarinu, a ne ide. Dobro, Sigurno takvih ima još. Pa, Siguran sam. Pa ih izgleda nema. Pogledamo. Pa ja traži Pogledat ćemo tako. u Milana. Dobro je da mi neki nismo ni pokušali. Bio si ti Da. jednom, pušili smo ti ja u teretani, ne brini. da, došao je na otvaranje. Bio si ti. Bio sam na otvaranju. Pušili smo u teretani, pošteno. Jeste. Okadili To je ta smo čovjeku u teretani. modernizacija sistema. Ti zapravo praviš otvaranje fitness centra tako što zoveš ljude da dođu sa cigarama unutra. Jer cigare su zapravo medijum. Poenta Pa znam, teretane. ali da se razumemo, da nema ljudi koji puno jedu, ti ne bi imao posla. Znaš, mislim, moraš da povežeš... To je sad diskutabilno, ali pa mislim da, što se kaže. Baš u vezi sa time, da, ja sam... Imao popust novogodišnji. Ne, to mi zezaju. Platite Ali 3 vidiš, meseca ja da ne dobijete 4. napravim popust, šta sam ja napravio? Ne napravim popust, ali sam napravio novogodišnju žurku u teretani, ali umjesto da se jedu one salate i da se pase trava, ja sam napravio Lekciju bureka. selekciju bureka sa butkicom, ovi, kako zove, pančevci, ajde da ih ne reklamiramo sada, i slobodno penušavci. Jer naš ovo su dobar prijatelj Makedonci. Deža je rekao da uz burek treba da se jede penušavac. Prve godine svi su mi se smijali, evo sad me već opominjao, 27. to mora da bude. I onda to svi kažu, Pavle, sam sebi pravi posao. Rekao, šta vam kažem? Znam Niste da- teli popust, ali- evo vam salavade, Ali vidi, jete. najvažnije je da čovjek se osjeća dobro zbog onoga što si ti za njega kao klijenta uradio. Tako je. Ako je njemu drago da si njemu spremio neke penušavce i bureke, to je potpuno fenomenalna stvar. Samo što i dalje pričamo o teretani. Ne pričamo, ne drži čovjek kafanu, nego teretanu. Ne, no, to je jednom godišnje. To je Cigare su nas spojili, da Sve je to medijum tema. i cigare. I da je to tema. To je samo forma, suština je bitna. Istina, Tako, to ti je kao I moment... burek i penešac došli iz cigara ideja. Tako je. To ti je samo moment priče da prošli put kad smo pravili Street Smoke kod Bokija sa točenim pivom, sa Range Rovera, sa ovog Defendera. To je bio top događaj. To je bio top događaj, To je bio top vrhunski događaj. Mi smo svi se ozbiljno dobro proveli, ozbiljno dobra selekcija piva, ozbiljno dobre cigare, ozbiljno dobra zabava. Neša Zastanović koji svira, vrhunska priča. Najbolja po meni stvar koja se desila je da su se desili od nas 20, 30, 40, koliko nas je nas bilo, da je još 15-20 ljudi u prolazu došlo, stalo, stariji onaj bračni par koji ima 80 plus godina džuskaju uz Nešu Zlatanovića, a u jednom momentu 4 ili 5 kolica sa bebama koje stoje, Čale, Keva, ko već krenuli u šetnju, stali, vidjeli muziku i tu odjednom imaš 70-80 ljudi koji uživaju. Okej, nisu svi tu zbog cigare, ali to je ta priča koja spaja ceo. Ali nemojte da zaboravite jednu stvar. Ispravite me ako grešim, ali cigare nas nekako čine srećni. A treba vidjeti srećne ljude, jer sreća je prelazna, infektivna je. Tako je. Možeš jedna cigara, budem srećan. Može. Da budem srećan. Hvala ti zdrav. Da budem srećniji. Hvala ti zdrav. Ali mnogo je lepo vidjeti, ja znam masu ljudi koji često pitaju da li ja mogu da dođem na te vaše događaje, ali ja ne pušim. I ja to zaista niti odobravam, niti volim da se neko izlaže tom sekundarnom dimu, iako nije uživalac. Ali kad god je na otvoreno, dođite ljudi da vidite kako se zabavljaju.
Nije cilj da vi budete deo našeg bratstva, nego prosto želimo da podelimo tu sreću. A nekako sve te stvari koje smo radili za sve ove godine i koliko se družimo i koliko sam ja to radio pre ovoga, imam utisak da mi isijevamo neku dobru energiju. Ja sam U siguran... momentima kad smo tu svi jako zadovoljni sobom i srećni zbog toga što smo tu. Tako da bukvalno lepo reći, i sijavaš pozitivan vibe. Meni je bilo super zanimljivo to baš ispred Bokijeve radnje. Bila jedna gospođa koju sam prišao, rekao, pa to hoćete popijete nešto, ne morate da pijete pivo. Kaže, ne, hoću da vas gledam. Znaš, Dobro, ona je mislila tebe lično, nema to veze sa nama koji smo bili tamo. Da. Nisam tad bio ovako upiteljen, ali mislim da je to nešto što je, da kažem, generator dobrog raspoloženja. Možemo sad da nabrajamo stotine događaja gde smo se našli i družili i uspeli da neke druge ljude oko nas učinimo srećnim zato što naša sreća je isijavala. I malo pre se šalimo na račun kao Dimkov je predstavnik makedonske zajednice ovde. Sve je to super. I Deža, da. Ali niko te ne pita ni za što. Tako je. Pasoš ne postoji. To je ono što je za svet cigara jedna vrlo važna, da kažem, dimenzija. I ja vrlo rado putujem po celom svetu da bi se družio s nekim drugim ljudima. Ali ono što me raduje, on kaže, uvek kod vas. Mi ispadamo kao neki poslednji bastion mesta gde su ljudi srećni uz cigare, gde ne moraš da se kriješ, gde ne moraš da... A dobro se sećam svojih početaka kada su mi ljudi u mojim sadašnjim godinama prilazili i rekli šta se vam gupiraš. Dobro, da, mislim da je dobro što se to sve promenilo i što se to sve izmenilo kroz vreme. Ti sad kad uđeš i sad bilo ko uđe sa ulice sedne sa nama, on je od strane nas negde nesvesno po meni edukovan da tu nema osude, tu nema manje više ono što smo se par puta smejali i pričali, ti možda ne znaš ko se čime privatno bavi, mi smo svi super kao ekipa kompaktni. Šta me briga? Da, ljudi imaju percepciju da... Zamisli da ja ovakav kakav sam sedim sa Pajom koji je trener i koji računa kalorije, mislim, teško da bi sedeli zajedno. Ali, dobro, ljudi imaju percepciju koja je, što se kaže, to je gurano kroz medije jako dugo, da je ova vrsta uživanja rezervisana samo za, da kažeš, neku elitu, šta god to značilo. Dok se sad u posljednjih, da kažeš, 5 godina, realno od korone, dosta su se promenile stvari. Pa, neverovatno je koliko često pominjemo koronu kao nešto što je bilo dobro. Dobro, ali tako si vreme gleda, pre korone i posle korone, totalno se razlikuje. Potpuno se slažem. Sve. Potpuno slažem. Ja se sećam za vreme korone kad smo imali one Zoom druženja uz cigaru i svega, zatvoren za vikend, ljudi skrenu, razumeš, a ti slediš, vidiš glasove. Kad si to spomenuo... Raznošenje koktela po kućama, da svi pijemo isto. Ali ono što je meni bilo jako zanimljivo ove godine na Smoking Weekendu, čovek koji je na Ilijinu preporuku se priključio nama na tim Zoom druženjima, on je čovek godinu dana unapred isplanirao da dođe da vidi kako izgleda ta ekipa s kojom je on pušio online. I njegovo oduševljenje, najdraže mi je bilo kad je na svirci, na branču, prišao Neši i kaže, ja sam tebe slušao na Zoomu, kao da je ne znam šta doživeo, kao da je bio na... To je kao da upoznaš nekog sa TV-a, kao da upoznaš nekog glumca, kao da upoznaš mističnu ličnost koja možda negde postoji, a možda zapravo ne postoji. I sjećam se kad je rekao, kaže, gledao sam te na Zoomu, bio sam udušen, a vidi sad pušimo zajedno. Pa dobro, kao šta je tu čudno, to je potpuno realno. Ja se uvek setim kad je Neša dolazio ovde, bio je neki februar kad je palo pola metar snega, kad je Neša ovde svirao, ovde smo sedeli, kako je to? To je bilo top druženje. To je bilo lepo. Bilo je samo problem vratiti se kući. Neša kad god svira. Vratiti se kući, da. Ja još nisam bio na lošoj Nešinoj svirci, tako da što se mene tiče... Ne, ali pričamo o atmosferi, o ljudi, o svegu. Jer generalno ti je cigara i neki relax time, razumeš? Ne možeš da budeš ti nervozan da pušiš cigaru. Da. Jer ti počneš nervozan, ali završiš već u zen zoni. Već na pola si zaboravio što si bio ljut. Tu malo nikotin pomoći.
može. Pa dobro, blagosedativno dejstvo. Malo se iskuliraš, ali... Otuda Lula Mira u istoriji. Sve se to negdje... Ali ja sam vama pre svega zahvalan zato što ste vi, da kažem, tu energiju proširili dalje. I kod cigara je neupitan taj domino efekat. Da, bili smo na više. Pa svako ko je došao u ovo je doneo nešto svoje. I to njegovo je bilo opšte prihvaćeno. Ja vrlo često pričam doživljaj iz Libertadora, kad je Libertador tek otvoren, pa su ljudi bojažljivo ulazili u tu radnju jer izgleda kao hotelski lobi, jeli? Gde je čovjek ušao i kao, dobar dan, kao, jel mogu ja da zapalim cigaru ovdje, samo izvolite. Ali u tom trenutku, ne znam, za jednim stolom sedimo dvojica, za drugim stolom sede druga dvojica, sede dvojica na baru i čovjek je u dilemi gdje će da sedne. I ponudi mu Nino da sedne dole i njega vidiš kao dete bez igračke. I mi se presložimo da čovjek sedne s nama tu gdje sedimo svi. I posle pola sata čovjek kaže, jel vi nemate ništa protiv da ja sve častim jednom cigaru? Pa daj druže, pusti to kao skupa. Naravno da nema. Kao pusti to, kao... Čekamo te da pitaš pola sata, druže. Ja nikad nigde nisam bio ovako prihvaćen. Ali ti si hteo da budeš deo toga. To je čovjek koji dolazi sad na sve degustacije kod Nina. Jer nekako osjetio se dobrodošlim. I to je ono što svi vi doprinosite tome kao, da kažem, svako od vas na svoj način. I ja sam beskrajno zahvalan svima koji su došli i tu ostali. Ja ne znam nekoga da smo ispratili, ko je došao i otišao. Pa dobro, bilo je momenata, ali opet to su ljudi koji ulaze u sve ovo iz nekih pogrešnih pobuda. Meni je isto dobra priča onaj Petar Čubrilo, što je sve nas znao sa Instagrama, pa jedan put došao u Srbiju pa je kontaktirao Zdravka, ja mislim. Tako. I onda smo ovdje imali neku školicu. Inače, onda je kao bilo predviđeno da i on dođe da nas lično upozna. Jer je sve nas znao preko Instagrama. Da. I evo sad smo svi u nekom kontaktu s njim, šeruje naše objave, kontaktira. Čovjek se ozbiljno okrenuo toj cigar industriji i kao uživalac i kao čovjek koji je, da kažem, diler, ako mogu reći, za nešto što jedan od naših drugova radi. Ali cigare nas povezuju na jedan potpuno spektakularan način. Znaš, mislim, kad čovjek posle 30 godina rada želi da se bavi time. Dobro, ti nisi 30 godina bio u poslu, ovom prethodnom, ali si isto tako kroz ovaj posao krenuo u jedan novi. I negde, ja bih volao da mi svako od vas kaže šta je to što ne bi nikada promenio u svetu cigara? Šta je to u svetu cigara što mu je ostalo duboko u sećanju? I što rado delite kao priče sa nekim drugim ljudima? Bez obzira da li su iz sveta cigara ili ne. Teško pitanje. Vidi, meni prelomno bilo onaj kurs, na primjer, ili ono, kad smo bili kod vas, to je bilo 2019. novembar mesec. I onda od tad, u Libertadoru, od tih 3 dana, ta družba, cigare, pića i svega toga, da mnogo bolje razumem cigare. Jer pretežno cigara je bilo ono, uzmeš, ne gledaš to nešto da popušiš, ne osjećaš neke aromi, ništa, nego čisto taj dim te malo umiri, ta atmosfera. A onda već kad dođeš na taj drugi nivo i onda kad već počneš da razumeš malo više od toga i razmišljaš o tome, znači ti pušiš, razmišljaš ono šta sad osjećam, aha čekaj ima tu malo lešnika, ima tu, šta bi rekao? Kardamon. Kardamon, da. Ili ne znam, zemlja, kafa, čokolada, kako ili tako dalje. Da li crveni ili žuti? I to je bio taj preokretni moment. I onda sad ja to isto delim sam mojim prijateljima, drugarima, razumeš, eto, mi smo tu već svi već pušili, nismo ni neko ko prvi put došao, ali imam dosta kolege koji sad ušli u te cigare i toga. Znam, ti imaš ovu tvoju ekipu koja dolazi redovno na Belgrade Smoking Weekend. Iako se ljudi ne druže sa nama, nisu deo ove rutine druženja, ali kao njima je to verovatno... Ali oni su razumeli malo bolje i onda sad razume šta to znači, kako to doživaju. Jer ranije je bilo samo zapalim, eto, da me vide ili ne znam šta. A sad shvataju to da kao je dosta, znaš, mnogo od njih kaže, zapalio sam kući, šta to ranije nikad nije bilo, znači kući da zapališ. A ja kući je već jedan specijalni deo za uživanje cigara i koji kad ne možeš da stigneš od obaveza, od svega, opet imaš to mjesto da tamo i vreme posvećeno samom sebi. Meni bio taj kurs, na primjer, nešto što mi je u glavi uvek i ono uvek me podsjeća kako je ono sve krenulo i
za mene je mnogo bolji sport ovo nego da sam po kafanama. Da, jer ovo Ili nema po veze sa teretanama, kafanom. Ili po teretanama. To je jasno. Pošto je rekao sport. Polako s tom definicijom. Polako Da. sportaju. Meni je najfascinantnije u cigarama ovo što je Paja rekao, svaka ima svoju priču. Tebi uz cigaru, i eto tu famoznu čašu vode, ne treba ti ništa više da bi se zabavio. Ako hoćeš već da zabaviš, čitaj o tome što pušiš. Hvala Bogu, tu smo, internet je svuda. Čitaj o tome što pušiš, imaš full doživljaj, full opuštanje, skroz jedno ispunjen moment. Ali priča, ima svoju priču, sve ima priču. I uvek tu priču možeš da podeliš sa nekim, time ćeš ga možda opet privući ovoj našoj strani, možda ćeš ga i odbiti, sumnjam da hoćeš, ali da. Zavisi kako pričaš. Kako Pa pričaš dobro, vice. da, ima i toga. A i sa razumevanjem mislim da konzumacija je onda ostane na nekom nivou. Jer, eto, kao da se vratimo na ono čime se ja bavim i kad gledam ovo, na sve ovo iste neke perspektive, onda i shvatiš da zapravo taj hedonizam u preteranoj količini zapravo i ubija. Pošto ima ono hedonizam, jača organizam, ali nije baš to tako u praksi. Ali sa razumevanjem više ceniš i onda držiš neki nivo. Jer mislim, ja bih volio da uživam u ovome narednih 30-40 godina, da je Bože. Mislim, sve 40 godina, da. To je 80 već, Onda da. bi imao ko Bog. Ja onda bih bi htjela imao na 100 godina. ali volio bi, i onda nekako treba sa celom tom istorijom i poznavanjem što destilata, što cigare, sve, onda nekako shvatiš da je jedna čašica je dosta, jedna cigara je dosta, ne treba preterivati, ne treba mešati babe i žabe, novi svet Kuba, novi svet naš. Ja samo digresijicu malo, to kad si rekao treba znati kad je dosta. Neki od smoking weekenda, ne, drugo, aj čekaj, polako. Pojavljuje se smoking weekend, jedan od, dobili smo svi svoje cigari, nije otkud da se pojavljuje Zdravko Brkić sa sajzem ovolikim. Ide vucara onu cigarčinu sa sobom i kaže, i sve vreme priča, ja sam čovjek koji zna za dosta, jedna i dovoljno. Da. Dobro, ume Zdravko da sastavi 2 sajza za večer. Jedan prst. Da. Špricer. Ajde, ko će sledeći? Ali na tu temu bila mi je zanimljiva priča sa jednim od naših drugara iz sveta cigara kad smo na smoking weekendu pušili one Anehado sve cigare i Churchill, Romeo i Julija Anehado iz 2007. I čovek drži cigaru u ruci i kaže ne znam da li da zapalim. Rekao, samo da te pitam, zašto čuvaš? Si odredio datum, tipa, dete će ti krene u školu, ne znam, svadba sina, otkud znam? Kaže, ne, nego gledam da li sad da zapalim. Imaš dobar bend, imaš gomilu ljudi koji uživaju tu cigaru. Jel ima bolje? Ma i to što kažeš. Dobro, tu se ovo naše sektašenje već grana na par nekih pravaca. Ja, lično, smešno, istinito, ja imam kući, sad će Boki da kaže, kao i uvek što kaže da ih meni. Imam 50-ak cigara za koje ja ne znam kad ću da ih zapalim. Da i nama. To su sve neke ili ozbiljne limitade, ili regionale, ili neke stvarno stare cigare koje ja imam po jednu ili uglavnom po jednu. I ja sam takav, ja sam horder, ja sam, kad bi to sve mogu da, kad bi imao drugu, ja bi zapalio, ali sad kao ovu jednu, samo jedna, otići će mi. I to je u principu nije okej pristup, ja se slažem s tim. Ja sam to iskusio na svojoj koži. To ti je ona tvoja čuvena priča, kad ćeš kad te udari autobus, mislim, znaš. Da. Kad ćeš da je pustiš, to jeste tako. Da me nije udario autobus, ne bih znao da treba uživati u trenutku sad i odmah i ko zna da li će biti taj neki trenutak. Ima malo toga, ali ima malo i ovoga što Miloš kaže, čudno je. Znaš, mislim, imam Trinidad Ingenious 2007. i jedan sticker. Sad, okej, da zapalim cigaru. Šta ako se svidio, nema više. Šta ako se svidio, nema više. Šta ako mi se ne svidio, mogu sam da dam Bokiju na poklon, on bi bio srećan i ja bi tu, mislim. Ima tu sjajnu stvar. Trenutak će naći tebe. Tako, ima i toga, da. Znaš, jer ima to jutro kad se probudiš i kažeš nisam nosio sako 5 godina da vidim je li mi dobar. Uvidi dobar mi je. I onda izađeš u njemu napolje. Jezda možda nije baš najaktuelniji kroj i šara, ali ti si srećan zato što je... Ali desi se nekada i žal za nekim, da kažem, ti si meni poklonio Vegueros iz, na primjer, 2002. godine, sećaš se. Ja sam tad
svež sam bio. Ja sam još na fakultetu pomalo počinjao. Kaže, to je bilo greotanje mu dati. Tako je. Da, to i ja sam mislim. Jer meni imam veliki žal za to cigarom, jer danas da se upušio s ovim razumevanjem, iako i tada, sećam se, pustio sam neke ploče kod moje svaje na gramofonu, uživao sam ja, ali sad bi to bolje iskoristio. Ali s druge strane, svaki put kad pogledam u moj humidor, setim se Zdravka. I moram da priznam, a onda opet s druge strane, samo sam jednom zapalio cigaru, baš za taj moment kad mi je otac odlazi u penziju. Neša Texas je došao da svira. Moja omiljena cigara je Bolivar Libertador. I zapalio, i to je bilo, znači, Neša, taj ceo događaj, oca smo iznenadili tom žurkom koji nije očekivao i zapalio se i to mi je bilo top. Ali onda opet s druge strane ima i Zdravko, znaš, ne možeš kaži da nema pravo, brate, možeš tu udari autobus. Meni je taj Vigueras došao u šake potpuno onako, nazovimo tako slučajno, iz nehata. Znam da je Marin ozbiljno me peglao 2-3 dana, daj meni, kupit ću ja. Ne možeš da kupiš ti, čovječe, kupio sam i gotovo. Ja sam celu kutiju podelio ljudima. Bukvalno sam celu kutiju podelio ljudima. Evo, uzmi jednu. I to je zapalilo tipa 20 ljudi, što je sigurno da tih 20 ljudi se manje ili više u nekom momentu kaže sećaš se kad smo pučili Vegoveras, koji, znaš, mislim, izgleda... Ali vidi, to je tanka, dugačka cigara. To je poenta svega. Tvoja sreća je u stvari u tome što si ti 20 ljudi učinio srećnim. To je poenta svega, znaš, mislim... I nije pitanje, to sad ti kažeš, možda ne bih ja to osjetio kao sada. Ali je tebi u tom trenutku to bio doživljaj. I verovatno je taj doživljaj negdje bio na neki način katalizator toga kako da se odnosiš prema cigarama. Pa sljedeći put kad si pričao o godini proizvodnje, se rado setio toga. Sećanje na taj trenutak je u stvari ono što vredi. Jeste. Ja sam siguran, pogotovo ti, ti definitivno sve Coibe i sve ostale skupe brendove koje smo kroz 15 godina, posljednjih 20 zapalili, ja kad bi ih sad imao na gomili, pa znaš, mislim, ali nije mi žao ni jedne. Prodao bi ih i živeo bi u afričkoj zemlji safari i lovio lavove i tigrove, da. Ali svaka ta cigara ispunila neki trenutak koji tebe činio srećnim. Tako je. Da, ali opet s druge strane imaju te neke cigare koje imaju priču. Ja evo 2-3 godine se mačujem sam sa sobom. Imam u kući, ja mislim da je to El Rey del Mundo koje je lansero, koji je za Veliku Britaniju rađen. Ta cigara ima ozbiljnu priču, jer to je konkretno jedan čovek rolao za ceo svet. To je jedina cigara za koju Kubanci kažu da garantuju da nijedna nije zapušena. Pa ne znam kako se zove ovi iz Londona, ovi najveći uvoznici. Kako? Hunters and Frankel. Tako je, to je za njih rađeno. 250 godina u poslu. Znači, ta cigara ima ozbiljnu priču. Ja se sve nešto mačujem, sad ću, neću, ajde. 5 puta sam je nosio. Popušio? Nisam. 5 puta sam je nosio. Sutra danas. Da dam Bokiju. Nešto jeste Bokiju. Bok je tu krajnje realno. Ne, lepo je. Cigare su, mnogo je lepo. Mnogo je lepo. Ali vidi, na kraju krajeva i ta tvoja dilema, da li je trenutak ili nije, ima svoju draž. To su stvari koje čine ovo uživanje, dodaju još jednu dimenziju koju neke druge stvari ne mogu da ti pruže. Ja se jako dobro sećam kad sam imao taj udes i kad sam otišao, ja sam u novembru operisan, u februaru sam bio u Havani. I ja se sećam jako dobro da se ja tog festivala bukvalno sećam iz dana u dan. Jer jednostavno uzeo sam nešto što mi ne pripada. Koja budala 2 mjeseca posle operacije butne kosti sa titanijumskom konzolom odlazi na toliki put. Da, to je baš predugačak put i da se sedi toliko, to nije... Ali druže, meni lekar rekao svakih sat vremena napraviš 20 koraka i ja ustanem i šetam ko avion, ko zaludna baba. Ne trebaju mi štaker, mogu se držim za sedište. I izvinjavam se ljudima što se ostanu na njihovo sedište, ali je meni to bio cilj da ja budem tamo. I to su stvari koje... Ja znam da su se tamo ljudi koji me znaju sa prethodnih festivala meni radovali kao čovječe, ti si došao. Kao, jesam, što ne bi došao? Jer cigare imaju čaroliju i svakom je ta čarolija drugačija.
Znači, to je kao kad čitaš knjigu. Svako doživi, čuvena priča sa malim princem. Sa 7, sa 15, sa 35, sa 45, nije isti doživljaj. I to je ono što svaka cigara ima, taj doživljaj koji dodaje u trenutku u kome se nalaziš. I ti nam nisi rekao moment koji izdvajaš. Pa ne znam koji moment izdvajam, ali na primjer, kako si ti formulisao pitanje, koji moment ne bi promenio. Pa ne bi promenio ni jedan moment gde, evo u poslednjih 5 godina koliko se mi družimo i sve ostalo koliko sam ja u cigarama, gde sam neplanski ili planski sedeo s ljudima i proveo neko lepo vreme. Mislim, znaš, ti znaš da sam... Nismo se mi ljudi samo, da ne steknu pogrešan dojam, da se mi sad čujemo, dogovorimo se na grupi i sad smo svih nas 5, 6, 7 u momentu. Nego to se često desi tako što ja kažem, šta radiš Boki, ja se vrati, Boki se vrati. Onda znamo da Paja živi u blizini, Pajo dođi, Milane, Nikola i tako dalje. Tako da sve su to neka spontana dešavanja gde ti svaki put iznova bude skroz okej. Kad god sednemo, uvek je neka lepa tema, uvek je lepa priča, uvek je normalna priča. Mislim, mi smo sad daleko mirniji nego što to inače bude. Ovo sad uopšte nije pravi reprezent toga što mi, kako mi ali jesmo. da se razumemo, pokušamo da budemo pristojni. Naravno. Ali, znaš, to ne bi promenio. Znaš, mislim, sve te takve momente i takva dešavanja ne bi promenio. A meni je okej, ja se bavim duvanom za razliku od... Takav je posao. Tako je, takav je posao. Tako da, znaš, mislim, šta mi ne bi promenio? Ništa ne bi promenio, čovječe. Ništa ne bi promenio. Kad sam Bokija nagovarao da otvori šop, pa prvi planovi, pa drž, pa ne daj. Vidi ga sad čovjek. Vidi ga sad gde... Stavio si ga na noge, tako reći. Vidi ga sad, tako reći. Izveo si ga na put. Izveo si ga na put. Dobro, ali... Zahvalit će se i meni nekad emisiji, polako. Ali dobro, ima jedna stvar koju ja moram da, kada je Bokijev šop u pitanju, meni je to radnja kako ja zamišljam iz filmova. Mala, tesna radnja, bradati rošavi gazda koji je tu i mislim da ono što Beograd čini drugačijim u odnosu na sve ostale gradove u svetu, svaka od radnji ima nešto svoje. Ima nešto svoje. Ne liče radnje jedna na drugu. Ti to znaš iz posla, ti bukvalno imaš ekipu, znate mislim i vi iz ovog života. Ti imaš ekipe koje sede u jednom lounge, imaš ekipe koje sede u drugom lounge, koje sede u trećem lounge i ti ljudi probaju, dođu da vide, odemo mi na cigaru na ovo mesto, na ono mesto i tako dalje. Nešto je tvoje. Neki od tih objekata i od tih radnji nazivaš svojom radnjom. Da. I to je najbitnija stvar. Ono čuveno kod mene. Tako je. Pa onda daš adresu lounge-a, ali to je ono mesto gde pripade. Da, kod Bokija. To je ona priča Maja Selve koju smo pričali kad nekad o gospodinu koji negdje prodaje najviše nekih cigara. Zato što je on, čovjek, vlasnik radnje, sedi i on uživa tu cigaru 2-3 dnevno i ne zbog njega, nego zato što on ima takav vibe prema toj cigari, on to reflektuje i svi kupuju. To je ta poenta. Da. Ja sam bukvalno, kad je ona rekla da ima tu jednu radnju koja prodaje značajno više tih kumpaj cigara u odnosu na ostale cigare. Pa ne značajno više, nego puta 10 neka. Da, i ja sam opisao radnju i čoveka i ona me pitala, ti znaš Jean Michela? Rekao ne. Kaže, upravo si ga opisao. Pa znam, ali ja tako zamišljam prodavnicu. A opisao sam Bokijevu radnju. Jer ja tako zamišljam tu radnju gdje ono kao gazda sedi u radnji. Ponedeljak prepodne ima svoju smenu. I onda ideš ponedeljkom da kupuješ cigare. Pa ideš kod Sad je novi nadimak Boki Michel. Boki Michel. Boki za prijatelje Michel. Pa jeste, ali sve to daje karakter. I kažem, ja sam otkrio da kada nekoga upoznam ko je novi, ja ga pitam gdje kupuješ cigare. To je kao što bi pre 30 godina pitao za koga navijaš. Gdje pripadaš? Da, imaš mjesto gdje piješ kafu. Da. Imaš mjesto gdje piješ kafu. Odmah znaš i šta puši ako... Pa manje više znaš i portfolio. Da. Tako je. I to je ono što čini ovaj svet jedinstvenim. Znaš, ti pripadaš mestu gdje se snabdevaš. A nekada su bila 2 mesta u gradu i ćao, nije bilo više ništa. Tako da, drago mi je da se to sve pomera. Šta biste rekli za kraj ljudima? Idite svi kod Paju Tartana. Krenite da pušite. Da. Kupujte kod mene, ne kod konkurencije. Da. Zapratite profil aficionado.rs. Vazda politički korektan Boki. Da. Ne, ali zaista neka poruka, ali ne to kao počnite da uživate u cigarama. Nije to poruka. Šta je to što
bi u jednoj rečenici opravdalo vaše toliku posvećenost uživanju duvana? Pa mislim da smo mi svi, evo ja u svoje lično ime, probaš, vidiš ili to postane deo tebe i deo tebe kao bića ili ne postane, što je isto skroz okej. Ne teraš se u to. Tako je. Ne možeš, ovakve stvari ne možeš lažno da radiš. Ovakve, ne možeš da budeš, ti znaš to isto koliko i ja, ne možeš da budeš lažni ugostitelj. Ne možeš da imaš lažni, ti možeš da imaš lažni osmeh, ali nije to to. A dobro, ima taj za 20 evra bakšiša. Sve okej, ali ali znaš, ovo nije stvar koju možeš da fejkuješ i koju možeš da lažiraš. Ovo nije Instagram trend gde mi idemo na svadbu i daj mi 3 tompusa da budem veći nego rođak sa sela. Nije to ta priča. Ovo je nešto totalno drugačije. Ovo je probaš, vidiš, uživaš. Ovo nosi svašta nešto lepo na sebi što brdo ljudi zapravo i ne zna. Da imate priliku da birate društvo s kim biste pušili, s kim biste volili da zapalite cigaru. Svejedno da li je čovjek živ ili mrtav. Bajkoviti pristup. I kroz priče, i kroz medije, i kroz sve ste upoznali, saznali ste za gomilu nekih ljudi koji uživaju cigare. S kim biste volili da imate priliku da vanvremenski izaberete Sa trenutak? Churchillom. Da vidim da li je zapravo ta količina cigara i džina, ajde da kažem, da mu je pomogla da prođe kroz sve što je prolazio. Da li je to taj pristup ili ne. Na primjer, sa Churchillom. Sa Dražom, reci slobodno. Pa sa Dražom. Sa Dražom, da. Dobro. Nego neće sa Titom. On je pušio Pušio lulu. Lulu, da. Dobro, nema veze. Ti cigaru, on lulu, a i ti pušiš lulu. Pošteno. Pošteno. S kim bi podelio ono malo duvana što imaš? Ono malo duvana što imam. Dobro, rekao si generala Dražu. Generala Dražu, da. Pa ne, sa svojima. Evo, sa njima. Mislim, sa svojima. Tu smo, navikli smo se jedni na drugi i mnogo smo mi kubika duvana pregurali zajedno da tek tako promenimo. Sa svim manama, da. Ja se sećam kad je meni Miloš rekao, svađali smo se nešto, ja sam... svađali? Nismo se svađali, nego i ja imam neka takav stav da što se kaže glavom kroz zid i ja sam komentarisao ljude kada nabadaju cigare na one špicaste igre da puše i nešto smo tako pričali kao dok treba se puši cigare i on kaže jednom ćeš doći do ovde, kaže toga su uvijek isto rado seti, kaže nekad ćeš doći ovde da ti brkove prži, kaže a poželit ćeš da je još ovolika. I onda nekako i kada se nađeš u društvu sa ljudima da bi voleo da je cigara na jedan put. Evo sad, na primjer, imam jako dobrog prijatelja sa Zlatibora koji je igrom slučaja napravio iznad kuće neki mali sobičak u potkrovlju koji on očito da napravi dečju igranicu i ja ga nagovorim da napravi cigara lounge. I znaš, završilo se sve. Bilo je poprilično kasno. Mi smo se sklonili od žena, otišli gore. Svi su zaspali, nas dvojica smo zapalili ova moja omiljena Espresso. Espresso, jeste, sa X. Otvorili bocu vina, seli, zapalili i ja sam bio i sazvan, ti što, ova cigara nije ovolika. I onda ti takvi momenti, jel te... Znači, nije bitno s kim? Boki, Pa, ili imaš ti prijatelji. koga bi voleo da imaš pored sebe uz cigare? Sam sa sobom da mu više ostane. Ko daje cigare? Prvo da vidimo to. Pa ne, isto što i Panta. To mora pohvaliti. Mislim, svi su široki. Braća Despot isto vole da kite, što bi se reklo. Široke su ruke. Mada mislim... Boki, kad da, on to alali i dao je i nije zapušena ni jedna njegova koja ti da, recimo. Toga se nismo dotakli. Toga se nismo dotakli da je Panta brand ambasador za igleve. Moje najveće prokletstvo je svaka moja cigara je zapušena. To je zato što si ti čovjek iskreni Srbin. Ti u svakoj cigari tražiš badnjak. Istina. Ali interesantno je to za generalno društvo, da kad god se dokopaš nečega, svi su vrlo raspoloženi da podele. Niko ne šteka kuću sam, kutiju sam. Da, možda Boki nekada, ako baš nekad po neku. Ne, Boki ali to su specijalne baš skupe koje su iznad našeg nivoa. Ne, Boki ima investicijski deo, taj ne dira On čeka da mi zaradimo lovu pa da onda možemo to sebi da priuštimo. Kaže, gde si bio kad si bio niko? Ja sam ti sačuvao cigare, da. Boki, s kim bi volio da zapali cigaru? Da, pa ne, isto što i Panta tu. Sa drugarima, debelićima. Uvuko sam da kažem, taj svet cigare jednog drugara iz osnovne škole i sa njim isto volim da podelim i tako, eto, to onako, sa bliskim ljudima. A nisam rekao, ovo je ono što bi ljudima preporučio zašto da
puše cigare je zato što je to nešto što mogu da urade za sebe i da se lepo osjećaju. Da li su u društvu, da li su sami. Recimo, mene to baš nekad kad pušim sam, baš me to ispunjava. I ta neka mirnoća, sredim misli, splasnem. Inače, pušenje cigare i po nekim knjigama se smatra deo meditacije. Kad sam pušiš. Ima ona definicija. Tako da bi to, recimo, i zbog toga... Osjećaj to luksuza kojim preporučujem. čašćavaš samog sebe. Pa recimo, da. Pa znaš kako, veliko je breme biti muškarac danas, po meni. Na stranu sve, svako ima svoju bitku, jel te? Ali, ako stvarno želiš da, što se kaže, radiš sve što bi trebao muškarac da radi i prema porodici i prijateljima, veliko je breme i nekako cigare onda ti daju taj luksuz da barem na pola sata, što se kaže, možda sedneš sam sa sobom da se iskuliraš i to je nekako razlog zašto ja to radim. Sad, svako treba da nađe nešto svoje, ali ako misliš da bi ovo možda moglo da te zainteresuje, što da ne, daj šansu. Dimkov, ti? Pa, generalno s drugarima, jer uvek, mislim, debelići to, uvek dobro društvo, uvek cigara ide lepše. Druga, na primjer, mi isto, sa mom čaletu isto volim tako da zapalim. Jeste, zadnji put je bio To je baš lepo. neki problem, polomio rebro posle cigaru, ali... Ali nije zbog cigare. Sad je zbog cigare ili... A, dobro sad je. Nije ušao spreman na prazan želudac. A trik pitanje, da li je mesto ženama u svetu cigara? Svima je mesto sve Svima je cigare. mesto. Da, zašto da ne. I to je jako dobro Cigara je unisex stvar. da pohvalimo scenu Beograda i Srbije, odnosno Beograda, pa se to sve preliva na ostatak Srbije. Pričamo o našem, ne pričamo o svetu. Što je mesto žena u cigarama u posljednjih par godina ozbiljno napredovalo, da tako kažem. Što već imaš ekipe žena koje imaju neke svoje rituale, pa će doći da zapale cigaru jednom nedeljno ili kad već da naprave neki svoj moment. Nije to više, niti po meni treba da bude muški sport i usko vezano. Ona priča, što sam rekao, ne treba dizati zidove, to je sve. Samo naše žene, to je onda finansijski Dobro, onda moramo da delimo udaci, cigare. onda To sad pričamo o tuđim ženama. Dva puta, ja. Ne pričamo o tuđim ženama. Tuđe žene, top. Imamo jednog drugara koji je jednom meni rekao, pa smo se smijali, kaže, ne razumeš ti mene, kaže, ja zapalim cigaru sa suprugom, kaže, mene svaka cigara duplo košta. Da, ima tu logike, da. Pa ništa da vam kažem, hvala vam. Ne znam da li ovaj razgovor koji smo spremni sad da podelimo sa svima, možda su izašle neke tajne koje nismo htjeli da podelimo, ali hvala vam u svakom slučaju. Montaža je tu. Dobro, cenzurisali smo Čačak, ali hvala još jednom. Miloše, kako beše sad jedna tvoja... Da vas podsjetimo samo da lajkujete ovaj video, da se pretplatite na kanal i da nam u komentarima napišete koga biste možda želeli da vidite sa nama.